Dobar dan svima, dobrodošli na debatu koja nosi naziv šta donosi novi zakon o bezbednosti i zdravlju na radu i u narednih sat i po do dva o ovoj temi debatovaće Sanda Rašković Ivić, poslanička grupa Narodna stranka. Sanda, dobar dan, dobrodošli. Biljana Đorđević, poslanička grupa Zeleno-levi klub Moramo, ne davimo Beograd. Biljana, dobar dan, dobrodošli. Pavle Grbović, poslaničke grupe Ujedinjeni SSP, PSG, Preokret i Sloga. Pavle, dobar dan, dobrodošli. Saša Dimitrijević, Ujedinjeni granski sindikati Nezavisnost. Dobar dan, dobrodošli. I Nebojša Miletić, Unija poslodavaca Srbije. Dobar dan. Pre nego što krenemo sa uvodnim izlaganjima, koje će trajati do 5 minuta, samo nekoliko reči od organizatora. Prvo će vam se obratiti Nataša Vučković, generalna sekretarka Fondacije Centra za demokratiju, a onda i Kirsten Schenefeld, direktorka Beogradske kancelarije Fondacije Friedrich Ebert. Nataša, izvolite. Puno hvala, veliko mi je zadovoljstvo da danas ispred Fondacije Centar za demokratiju mogu sve da vas pozdravim i da najavim i otvorim na neki način ovu novu sezonu naših javnih debata pod nazivom Dijalog u centru, socijalni dijalog, koji već od 2007. godine Fondacija organizuje sa željom da obezbedi da se različiti glasovi našeg društva bolje čuju u našoj javnosti, da se otvore nove teme, da se održe neke teme koje treba da budu stalno u javnosti, razgovaramo o javnim politikama, razgovaramo o nacrtima i predlozima zakona, uključujemo naročito socijalne partnere sa kojima Fondacija ima vrlo razvijenu i kontinuiranu saradnju, znači sa sindikatima i poslodavcima, ali naravno naročito i sa donosiocima odluka, pre svega sa predstavnicima različitih političkih partija koje učestvuju u našem političkom životu i imaju značajno donošenje različitih odluka. Ono što je veliko zadovoljstvo takođe da naglasim da naša saradnja sa Fondacijom Friedrich Ebert traje već više od 25 godina, a na ovom projektu samo, evo, već smo u 16. godini. I da pozdravim, naravno, gospođu Kirsten Schenefeld, koja je nedavno u Beogradu sa Fondacijom Friedrich Ebert. Nije slučajno da smo za današnju debatu izabrali zakon o bezbednosti i zdravlju na radu. Ovo je zakon koji je već nekoliko godina trebalo zapravo da bude usvojen i ulazio je u skupštinsku proceduru, dakle vlada ga je bila poslala skupštini na razmatranje i odlučivanje, ali nekako uvek se izbori nameste kada i raspišu kada ovaj zakon treba da dođe na dnevni red i tako se njegovo donošenje odlagalo. Njegovo donošenje je vrlo važno u procesu evropskih integracija, u procesu ispunjavanja kriterijuma i zadataka koje ima Republika Srbija u okviru pregovaračkog poglavlja 19, socijalna politika i zapošljavanje. Dakle, kad smo dobili izveštaj sa skrininga o poglavlju koji se odnosi na socijalnu politiku i zapošljavanje, jedan segment tog izveštaja o skriningu se upravo tiče zdravlja i bezbednosti zdravlja na radu, pored radno-pravnog zakonodavstva, smanjenja diskriminacije na tržištu rada, rodne ravnopravnosti itd. Znači, bezbednost i zdravlje na radu je jedna oblast u kojoj na nivou Evropske unije postoji veliki broj regulativa i zbog toga je vrlo značajan i mi moramo ta pravila, tu regulativu da prenesemo u naš pravni sistem i da počnemo da primenjujemo. Ne moramo da podsjećamo našu javnost u kojoj meri smo svaki put iznenađeni kada se dogodi neka havarija ili neka nesreća na radu koja vrlo često ima za posledicu smrtni ishod, veliki je broj povreda na radu sa teškim povredama. Ono što nas takođe zabrinjava kao ljude koji se bave ovom temom, što znamo da veliki broj povreda na radu nije prijavljen u stvari, tako da je ovaj broj povreda na radu o kojima mi govorimo zapravo veći nego što je broj realno registrovan i tako dalje. Tako da je sigurno svima nama ovo pitanje važno, jer veliki broj ljudi koji
je, dakle, u radnom odnosu ili u nekom drugom obliku radnog angažmana, je zapravo ovim zakonom i ovim odredbama dotaknut i svakog od njih se ovaj zakon tiče. Dakle, zadatak ovog zakona je da pre svega unese novu evropsku regulativu u naš pravni sistem u ovoj oblasti i da doprinese me bolje zaštite. Da li je ovaj zakon to omogućava ili ne, mi želimo o tome danas da razgovaramo. Ono što je specifičnost možda ove današnje debate i to da smo pozvali narodne poslanike iz Narodne skupštine Republike Srbije iz različitih poslaničkih grupa, događa se nešto što je na osnovu nekog mog skromnog poslaničkog iskustva nismo još videli, ali od 1. marta čini mi se da nije bilo ni jedne sednice, iako je prolećno zasedanje po Ustavu moralo početi, tako da evo to je jedno pitanje, zbog čega dodatno, jer ovaj zakon je ušao u parlamentarnu proceduru, čini mi se negde polovinom februara, 19. ili 15. februara, u redovnoj proceduri, redovnom postupku, ali evo sednica nema. I na kraju ovog mog kratkog izlaganja, osnovno da kažem da je ova fotografija koja je iza nas na neki način je dodatna ilustracija za ovu našu današnju temu, dakle kako su ljudi zaštićeni na radu, da li poslodavci primenjuju sve zakonske obaveze koje su im postavljene, da li i zaposleni na kraju krajeva jesu spremni, obrazovani, informisani u dovoljnoj meri da te propise primenjuju. A ono što je naravno za svaku oblast našeg društvenog, političkog, ekonomskog života ključno pitanje je kakav je nadzor. Kakav je nadzor onih koji su nadležni da vrše nadzor i u ovoj oblasti. Dakle, mi imamo inspektorat za rad, koliki su njegovi kapaciteti da se upravo i ovim delom nadzora u radnopravnoj oblasti bavi. Mislim da su to sve ključna pitanja o kojima ćemo danas nešto reći, ali da naglasim, ovo je tema koja je od značaja za veliki broj naših građana i građanki i naš je zadatak da se i u ovoj raspravi, ovoj zalaganju za što bolje rešenje u ovom zakonu založimo da ta zaštita u narednom periodu bude mnogo bolja, mnogo efikasnija i da nadzor bude mnogo delotvorniji, kako na nivou inspektorata za rad, ali i onog drugog dela, to je pravosuđe koje reaguje takođe po osnovu zahteva inspektorata za rad i donosi ključne odluke o primeni prava i obaveza u ovoj oblasti. Hvala vam najljepše što nas pratite na Zoomu. Mi danas imamo takođe u real time-u, dakle, nas prate naši gledaoci, slušaoci i hvala svima vama što ste se odazvali našem pozivu i što ste danas sa nama i želim da pozdravim sve predstavnike, dakle, poslaničkih grupa, narodne poslanike i predstavnike sindikata i, nadam se, poslodavaca da su takođe tu. Hvala još jednom. Hvala vama, Nataša. Kirsten, izvolite. Dobar dan, dobrodošli. Ich möchte Sie auch herzlich begrüßen im Namen der Friedrich-Ebert-Stiftung zu der heutigen Veranstaltung zum Thema Arbeitsschutz. Ja bih najsrećnije želela sve da vas pozdravim na našem današnjem skupu koji organizuje između ostalog i Fundacija Friedrich Ebert, a na temu zaštita na radu. Ich möchte mich Natascha Vučković anschließen. Erstmal ganz herzlichen Dank für Ihre Worte und für die Eröffnung unserer Veranstaltungsreihe in diesem neuen Jahr 2023. Najpre dozvolite da uputim nekoliko reči zahvalnosti Nataši Vučković, koja je uputila u stvari ovde uvodne reči i obraćanja i da joj se najsrdačnije zahvalim znači na tome što je otvorila na ovaj način sesiju ili seriju naših susreta koja ovim počinje za 2023. godinu. Wir setzen unsere erfolgreiche Kooperation fort dieses Jahr und uns erwartet eine ganze Reihe von Diskussionen zum Thema Arbeits- und Sozialpolitik und ich freue mich, dass wir heute mit diesem wichtigen Thema beginnen. Znači, mi na ovaj način se nadovezujemo na uspešnu saradnju koju nastojimo da nastavimo i tokom ove godine, tekuće godine, u kojoj planiramo da organizujemo brojne diskusije i to na temu socijalne politike, između ostalog,
Ja, von mir auch nochmal herzlich willkommen und vielen Dank für die Teilnahme den Parlamentarierinnen und Parlamentariern der verschiedenen Fraktionen, den Vertretern der Gewerkschaften und Arbeitgeberverbände und allen weiteren Teilnehmern, Teilnehmerinnen und Teilnehmern heute. Takođe dozvolite da se zahvalim i svim prisutnim poslanicima iz Savezne skupštine koji su ovde došli ispred različitih poslaničkih grupa, isto tako predstavnicima sindikata i predstavnicima organizacija poslodavaca, ali isto tako i ostalim učesnicima koji su našli put do nas danas. Nataša Vučković hat tatsächlich beinahe alle Punkte bereits erwähnt, die ich heute gerne auch nochmal unterstreichen möchte. Moram da kažem da je Nataša Vučković već istakla sve tačke na koje sam i ja danas planirala i želela da se osvrnem. Was denke ich, ein gutes Zeichen ist. Genau, ich möchte auch nochmal darauf hinweisen, genau, die Vorlage des neuen, des Entwurfs für ein neues Gesetz zum Arbeitsschutz ist natürlich Bestandteil des EU-Annäherungsprozesses im Rahmen der Verhandlungen zum Kapitel 19. Und auch der letzte Country Report der EU zu Serbien hat nochmal die Bedeutung des Arbeitsschutzes sehr klar unterstrichen, denke ich. Mislim da je to svakako dobar znak što smo podelili iste teme, odnosno što imamo isti tematski opseg. Opet sa druge strane želela bih te istaknem još jednu stvar. Naime, najnoviji u stvari predlog zakona o bezbednosti i zdravlju na radu jeste sastavni deo i izveštaja o napretku Srbije. I takođe predstavlja bitan segment u pogledu poglavlja 19 koji se očekuje ili stoji na putu približavanja Srbije Evropskoj uniji. Und es wurde schon der Screening-Bericht erwähnt und in diesem Screening-Bericht wird der wichtige Punkt, den wir, denke ich, heute auch diskutieren, war nämlich die Frage der Arbeitsinspektion und des nationalen Direktorates für Arbeitsschutz und die Frage von Kapazität und Koordination der Arbeitsinspektionen erwähnt. Ich denke, das ist ein ganz wichtiger Punkt, wenn es um die Frage von Implementierung des Arbeitsschutzes geht. Takođe je pomenut i izveštaj, screening izveštaj u suštini, i u okviru njega pominje se inspekcija rada, a isto tako nacionalna u stvari mesto ili ustanova, centar koji bi predstavljao mesto za koordinaciju svih ovih aktivnosti, tako da svakako se isplati bliže obratiti pažnju i na tu oblast. Und dann haben wir natürlich auch noch die Frage, und so habe ich auch die Nezavisnost verstanden, in welchen Branchen ist sozusagen die Notwendigkeit, den Arbeitsschutz zu erhöhen, besonders groß. Und hier habe ich verstanden, dass vor allem der Bausektor betroffen ist. Takođe imamo neke komentare upućene ispred nezavisnosti, znači kao sindikalne organizacije, i pitanje se odnosi na to koji sektori su posebno pogođeni potrebom da se poveća zaštita na radu i u svetlu, znači, ovih opažanja shvatili smo da je građevinski sektor prevashodno taj na koje se odnose u stvari ove želje, odnosno ove potrebe. Das finde ich aus zwei Aspekten interessant. Der eine ist, dass auch in der Europäischen Union natürlich die Frage Bausektor, Arbeitsschutz am Bausektor vor dem Hintergrund massiver anstehender energetischer Sanierung von großer Bedeutung ist und mir vor allem die Frage, inwiefern Arbeiterinnen und Arbeiter mit Asbest in Kontakt bekommen und wie das ihre Arbeitssicherheit negativ beeinflusst, eine sehr große Frage ist und natürlich im Sinne der sozial-ökologischen Transformation immer wichtiger wird. Isto tako valja obratiti pažnju i na slične neke događaje, neka kretanja ili razvoje na nivou Evropske unije. Tu se naime isto tako u fokus stavlja zaštita na radu, prevashodno imajući u vidu planirane sanacije ili rekonstrukcije u domenu energetike. I tu sa tim u vezi se nameće pitanje bezbednosti na radu, prevashodno imajući u vidu upotrebu azbesta i u kojoj meri je moguće obezbediti ljudima zdravo radno okruženje, i treba tu takođe i pitanje socijalno i ekološko uvažiti u svetlu svega toga. Und der zweite Aspekt, den ich jetzt als letztes erwähne, damit es nicht zu lang wird, der natürlich für uns sehr wichtig ist, ist die Frage der Lieferketten-Sorgfalt und der entsprechenden europäischen und deutschen Gesetzgebung in dieser Frage, die natürlich
auch im Bereich der Baubranche meiner Meinung nach von großer Bedeutung sind. I poslednji aspekt, da ne bih sada suviše dužila svoje obraćanje, tiče se u suštini brižljivog pristupa u okviru lanca dobavljača i u tom svetlu treba istaći da je neophodno primeniti i evropsko zakonodavstvo i nemačko zakonodavstvo u toj oblasti. Ja, genau. Ich freue mich auf die Diskussion. Wir haben es erwähnt, das Gesetz ist in der parlamentarischen Befassung, aber noch nicht in der Plenardiskussion gewesen. Und ich freue mich mehr darüber zu erfahren, wie im Ausschuss diskutiert wird und wie auch in den Fraktionen diskutiert wird und welches die Punkte sind, die jetzt sozusagen oder auch die Dilemmata, die es noch zu beheben gibt. Ich freue mich auf eine interessante Diskussion und dass wir damit einen Beitrag leisten können zum besseren Arbeitsschutz in Serbien. Radujem se diskusiji. Kao što smo čuli, znači, predlog zakona je upućen u parlamentarnu proceduru, još uvek se plenarno Skupština nije bavila ovim pitanjem, ali mene bi prevashodno zanimalo kakva su stanovišta po tom pitanju u odboru koji se bavi ovom materijom, kakva stanovišta zauzimaju poslaničke grupe u svetlu, znači, ove problematike, koje su to tačke i koje dileme na koje se treba osvrnuti posebno, tako da se nadam da našom diskusijom možemo da doprinesemo boljitku i poboljšanju ovog segmenta bezbednosti na radu. Hvala vam mnogo. Evo, debatu počinjemo, kao što sam već rekla, uvodnim izlaganjima koji bi trebalo da traju do 5 minuta, a onda ćemo da otvorimo diskusiju. I samo jedna napomena za sve one koji nas prate na Zoomu je da pitanja učesnicima debate mogu da postavljaju u chat roomu i ja ću im proslediti. Pa Sanda, evo, izvolite. Hvala. Meni je veoma drago da imamo priliku da o ovom zakonu razgovaramo na jedan, ajde rekla bih, normalan način, bar negde, zato što u Skupštini Srbije videli ste, nažalost, da se vrlo često o zakonima ne razgovara, nego da to više služi kao neki rijaliti. Ovaj zakon dolazi nakon 18 godina. Prethodni zakon o bezbednosti i zdravlju na radu bio je 2005. godine i umeđu vremenu su se situacija u zemlji promenila, tako da je od 2018. godine istaknuta potreba da se zakon izmeni, ali kao što je Nataša rekla, to se krčkalo nekoliko godina zbog različitih razloga. 2021. godine za vreme leta bila je napravljena javna rasprava koja je prošla potpuno netransparentno, recimo ja nisam imala pojma da se bilo šta dešava i to je bilo pre ovog saziva, tako da mi u stvari nismo morali da budemo s njom upoznati, jer nismo ni bili narodni poslanici tada. U svakom slučaju, dobro je da se zakon donosi. Ja neću ponavljati posebno ono što je Nataša iznela, koji su razlozi za donošenje zakona, i mi se s tim razlozima u svakom slučaju kao Narodna stranka slažemo. Međutim, ne mogu da se ne osvrnem na to da je vlada usvojila odluku da taj zakon uputi u skupštinsku proceduru u trenutku kada su dve žene izgubile živote, i to ne u građevinarstvu, nego u industriji. Jedna je umrla od posledica povrede u firmi u Kraljevu Leoni, a druga je umrla od srčanog udara jer joj nije bilo dozvoljeno da kao srčanoj bolesnici koju je pozlilo napusti traku i da se javi lekaru. Znači, atmosfera na radnom mestu koja se dešava ovde u Srbiji, bilo u stranim firmama ili čak i u domaćim, je firma gde se seje strah, je atmosfera straha, i ti predradnici vrlo često, bojeći se i za svoju koru hleba, se ponašaju kao kapoji, a to
nije obuhvaćeno zakonom, niti bojim se može da bude obuhvaćeno zakonom, jer to je stvar atmosfere koja se u društvu stvara, a ne stvar zakonodavstva. Šta se tiče nedostataka samog zakona, iako je Socijalno-ekonomski savet to podržao, mislim zakon podržao, nekoliko sindikata je imalo primedbe, pre svega te su primedbe bile vezane za nadzor. Mi delimo mišljenje da bi to trebalo amandirati, ne samo srediti podzakonskim aktima, nego i amandmanima proširiti taj zakon, zato što recimo u Srbiji imate 400.000 privrednih subjekata i samo 250 inspektora rada. I to je vrlo mali broj, znači vi dobijate 1600 firmi na jednog inspektora i to je nemoguće da se sve iskontroliše, pa je Savez samostalnih sindikata predložio da se uvedu koordinatori za bezbednost na radu nacionalnog i regionalnog nivoa, i to kod onih firmi koje broje više od 50 zaposlenih, i mi bismo tu ideju podržali putem amandmana. Dalje, pitanje ove nove obaveze poslodavaca su sasvim u redu i ovo slanje na pregled meni se kao lekaru jako dopada. Međutim, nisam zadovoljna time da je medicina rada u našem društvu praktično ražalovana. Ona je, ja dugo pamtim, imam 67 godina, pa znam i kao mlad lekar kako je to izgledalo, da je medicina rada bila negde između zdravstva i privrede. Ona je bila taj most zaštita. Vi danas to nemate. Znači, na zahtev treba da šalje poslodavac. Mislim, koji je zahtev nekoga ko radi u industriji koja radi sa azbestom, ili neka žena koja radi u industriji, stoji na nogama, a ima srčane smetnje. Koliko je ona sama svesna svoje situacije? Znači, medicina rada je to pokrivala, prema tome medicina rada treba ponovo da jednom reorganizacijom zdravstva dobije svoje mesto, i to je veza sa ovim novim zakonom, znači između zdravstva i privrede. Dalje, ovaj predloženi zakon ima odloženo dejstvo na 2 godine, šta će ljudi da rade u te 2 godine? Mislim, koliko ćemo nesreća još morati da imamo, jer ne smemo da zaboravimo da smo mi recimo za 2021. godinu, koja je bila i godina korone, imali 47 smrtnih slučajeva zbog na radu, a tada je privreda radila smanjenim tempom. Praktično mi imamo, ovo što je Nataša rekla, imamo i povrede, i to teške povrede koje ljude ostavljaju u invalidskim kolicima ili ih invalidiziraju za ceo život. Znači, ovde imamo taj jedan gap koji moramo da popunimo na neki način. Što se tiče kazni, mi se slažemo sa pojačanom kaznenom politikom, ali imamo primedbe na pravosuđe. Ovaj zakon će funkcionisati onda ako bude funkcionisala pravna država. Jer imamo slučajeve da roditelji koji vode spor sa firmom u Lučanima, gde je poginuo njihov 20-godišnji sin, gde je direktor imao 77 godina, gde nije bilo ni dobre zaštitne opreme ni ničega, vode spor i izvrgnuti su bili jednoj neviđenoj šikani i maltretiranju zato što su tražili pravdu za svoje dete. Takođe, u rudniku Soko 2022. godine izgubili smo 8 ljudi, 8 rudara je poginulo, i vodi se sada sudski spor gde su advokati pronašli da 14 meseci nije bila izdata dozvola za kopanje na tom mestu. Ako ne budemo imali dobru sudsku praksu, funkcionisanje
pravosuđa i ni ovaj zakon neće funkcionisati. Hvala, ne znam jesam li prešla vreme. Zahvaljujem. Počeo bih sa tim, Nataša napravila dobar uvod i postavila pitanje da li ćemo mi usvajanjem ovog zakona, da li ćemo uspeti da na neki način dostignemo ili preslikamo taj evropski normativni okvir u Srbiji. I gledajući ovaj zakon i čitajući razne komentare ljudi koji su daleko stručni od mene u ovoj oblasti, moj odgovor jeste da ćemo uglavnom uspeti, kada govorimo o normativnom aspektu. Naravno, postoje tu naravno neki prostor za poboljšanje, mi ćemo to pokušati da poboljšamo kroz podnošenje amandmana, vladajuća većina to naravno neće usvojiti, tako da eventualno ukoliko vi iz sindikata ili ostalih društvenih kategorija uspete nekako da doprete do njih, možda i postoji šansa za dalje unapređenje. Međutim, ono što je suštinsko pitanje jeste da li ćemo mi nakon usvajanja ovog zakona, ne samo normativni okvir, nego da li ćemo standard zaštite i standard bezbednosti i zdravlja na radu upodobiti sa dostignutim standardom zemalja Evropske unije. I to je ključno političko pitanje, ključno pitanje za sve radnike i za sve poslodavce u Srbiji. Ja naravno ne mogu sada da dam precizan i tačan odgovor na to pitanje, to će se jednostavno pokazati kroz vreme, ali moram da iskažem jednu dozu skepse da će do toga zaista doći. Dakle, Sanda je već pomenula dva slučaja preminulih radnica u fabrikama Leoni i Aster. Pomenuli smo da je, mislim, juče bila godišnica stradanja 8 rudara u rudniku Soko. Pre neki dan je poginuo radnik u Sremskoj Mitrovici, kada ga je viljuškar prilještio na radnom mestu. Pre dva dana je poginuo, to jest preminuo radnik od posledica srčanog udara, radnik koji se prethodno žalio na zdravstvene probleme i koji je kao takav radio. Dakle, samo u 2022. godini bilo 45 smrtnih slučajeva. Sad, zašto ja ovo pominjam? Dakle, nije namera da ja koristim smrtne slučajeve tih ljudi, da bih se igrao i manipulisao emocijama ljudi, da bih na tim žrtvama sticao neke političke poene. Nesreće na radu i smrti na radu se dešavaju svuda, u svim zemljama. Ali ono što se u razvijenim zemljama ne dešava, a dešava se u Srbiji, ili možemo da pokrenemo što se u razvijenim zemljama dešava, ako nas ne dešava, jeste da se utvrdi nečija odgovornost. Ni za jedno od ovih smrtnih slučajeva, zaključno s ovim slučajem Soko, gde je 8 rudara poginulo, apsolutno niko nikada nije odgovarao. Dakle, zakon sam po sebi, ta slova, te rečenice, taj normativni okvir koji se unosi, to nije autopilot, on se ne sprovodi sam od sebe. Neki ljudi i neke institucije to dalje moraju da sprovedu. Dakle, jasno je da postoje pozitivni pomaci kada je reč o ovom zakonu. Prvo pozitivni pomak jeste što je posle koliko 18 godina konačno dolazi do njegovih izmena. Dobro je što jesu povećeni kapacitet, ne kapaciteti, nego nadležnosti inspektorata za rad, ali je problem što mi još uvek nismo dostigli onaj standard kada je reč o broju inspektora za rad koji nam je neko nametno, nego koji stoji u poglavlju 19 akcijnog plana za pristupanje Evropskoj uniji koji smo sami sebi propisali. Dakle, tu smo rekli da do kraja 2020. treba da imamo 360 inspektora za rad, sada je 2023. mi imamo oko 250. I da li će ti ljudi moći zaista da isprate sve te povećene nadležnosti koje su njima date? To je veliko pitanje. Pozitivne stvari, to je ono na što javnost uvek pozitivno reaguje, ja mislim da je to pomalo i populistička mera, što se povećavaju kazne. I one su drastično povećane, gotovo duplo. Ali postoji nešto što u svakoj oblasti koja se bavi penologijom, sankcijama, što je nepobitna istina, a to je da od visine zaprećene kazne, da bi ona imala svoje dejstvo na odvraćanje drugih subjekata i tog subjekta od ponavljanja određenog prekršaja, određenog dela, veći uticaj ima izvesnost kažnjavanja nego sama visina kazne. I ne samo izvesnost kažnjavanja, već i jednakost u sprovođenju određene pravne norme. Ono što je činjenica i što mi svi ovde znamo, to je da postoje privredni subjekti koji su povlašćeni, to su uglavnom i strani investitori, i da postoji oni u odnosu na koje vladavina prava je nemilosrdna, surova i funkcioniše u punoj meri, to su uglavnom domaći privredni subjekti koji nisu naklonjeni vladajući stranci ili koji nisu makar javno eksponirani kao neko ko je povezan sa tim strukturama. Dakle,
pritom se razumem, ja dolazim iz pokreta slobodnih građana proevropske političke stranke koje se zalaže za liberalnu ekonomiju, mi nemamo apsolutno ništa protiv stranih investitora. Oni su dobrodošli u ovu zemlju i oni znače za povećanje našeg ekonomskog standarda. I čak i subvencionisanje tih investitora ne mora uvek i nužno u svakoj situaciji da bude loše. Ali problem ako se tim subvencijama kompenzuju ostali nedostaci zbog kojih ti ljudi ne dolaze ovde da bi učestvovali u ravnopravnoj tržišnoj utakmici. Problem je ako su te subvencije prave na uštrb prava određenih radnika. Ako ta subvencija nije samo novčana, već je subvencija koja podrazumeva propusnost našeg pravnog okvira i neprimenjivost određenih odredbi koji se tiču zaštite naših ljudi, zaštite naših radnika. I zbog toga ja jednostavno nemam puno poverenja da će ovde zaista doći do nekog unapređenja. Takođe, jedna od normi koja je dalje ostala problematična, dakle koja se nije suštinski menjala, jeste pitanje inspekcijskog nadzora. Znate, ukoliko vi morate da najavite inspekcijski nadzor 3 dana unapred, onda ostavljate sasvim dovoljno vremena da nekome da fingira da je u stvari situacija na tom mestu sasvim u redu i da kasnije kada tamo dođete zaista i ne primetite ništa problematično i da se nikakav postupak ne pokrene, da se nikakva sankcija ne izrekne. Dakle, to nije nešto što je u potpunosti i u saglasnosti sa normama međunarodne organizacije rada. I ono što bih samo za kraj voleo da kažem jeste da ovaj zakon, po mom mišljenju, po našem sudu, jeste u načelu solidan i jeste unapređenje, ali da nije do kraja usklađen sa ostalim zakonima koje takođe regulišu ovu oblast. Pa tako, na primer, odgovorno lice upravo na gradilištu može da zatvori gradilište ukoliko primeti da postoje određeni elementi koji ugrožavaju zdravlje i bezbednost, da određeni standardi nisu ispunjeni, da uslovi nisu u adekvatnoj meri postavljeni, ali sa druge strane njega zakon o radu ne štiti u dovoljnoj meri da se kasnije ne nađe na udaru svog poslodavca i da zbog toga ne trpi drugu vrstu sankcija, pa između ostalog da zbog toga dobije otkaz. Tako da ako govorimo o zaštiti prava radnika, to mora da bude posmatrano zaista kao deo jedne celine i jednog paketa, a ne samo fragmentarno regulisanje određenih segmenta, manjih ili većih, u cilju ispunjavanja određenih, kako se to kaže, benchmarka, kako bi se štikliralo da smo nešto uradili, nešto ispunili i da smo se negde uskladili sa evropskim normama. Dostizanje evropskih standarda jeste ono što je naš ključni politički cilj. Hvala. Biljana, izvolite. Zahvaljujem. Najprej isto da se zahvalim na ovom pozivu. Mislim da je dragoceno da pričamo o ovom zakonu. Ja moram da kažem posebno i kao članica odbora za rad, moje dosadašnje iskustvo da se odbor u ovom sazivu sastaje obično sat vremena pre plenarne sednice na kojoj je ono što je na dnevnom redu odbora i na dnevnom redu plenarne sednice, što je zapravo i onemogućavanje poslanika i članova tog odbora da ozbiljno diskutuju o ozbiljnim zakonima. Ne bi me iznenadilo da to bude slučaj i sa ovim sistemskim zakonom koji se zapravo bavi regulisanjem jednog osnovnog ljudskog prava, prava na pravične i bezbedne uslove rada. I s tim u vezi isto da se složim sa svojim kolegama i Sandom i Pavlom da mi smo ovde u jednoj komfornoj situaciji da možemo zapravo možda i temeljnije da analiziramo sam tekst zakona i verovatno će možda to i više biti od drugih govornika, imaćemo i prilike da čujemo njihova gledišta i to će nam pomoći u formulisanju amandmana i možda revidiranju nekih gledišta ili dodavanju nekih stvari koje mislimo da treba izmeniti, ali suštinski mi kao politički predstavnici moramo da mislimo i o širem kontekstu, da li sad taj tekst zakona, kako on može da živi u kontekstu svih i drugih stvari koje sam zakon ne reguliše, naravno jedan zakon ne može da reguliše sve. Ja ću pokušati da kažem nešto o 5 stvari koje sam identifikovala. Jedna, dakle, počet ću prvo sa time, sa nekim konkretnim, ali prvo ću kratko, naravno, da kažem stvarima koje su u zakonu, a onda zapravo onim drugim koji nisu u zakonu, a mislim da bi bile dobra poruka da jesu. Dakle, jedna dobra stvar je, da, odmah, prosto, ovo jeste neki napredak, ali polovičan, dakle, prosto to bi bila neka ocena. Dobra stvar jeste naglasak na prevenciju. I to se vidi iz serije nekih odredaba, ali
Mi smo skeptični spram nekih od tih stvari, upravo da će možda ostati mrtvo slovo na papiru, pogotovo zato što, recimo, to pitanje, na primjer, ovog akta o proceni rizika koje moraju da donesu poslodavci, dakle, u nekim odredbama, kada se govori o preventivnim merama, eksplicitno se kaže da se ta procena rizika mora činiti u skladu sa nekim savremenim saznanjima i iskustvima, ali kada se dođe do tog akta o proceni rizika, pogotovo, pretpostavljam će se to rešiti pod zakonskim aktom koji će ministar da propiše kako se zapravo to izrađuje, dakle, tu već nema tog pominjanja i meni se čini sa nekim iskustvom koje mi ovde imamo, dakle da se obično onda tim podzakonskim aktima u stvari sakrije, ali budu nekako pro forme i u stvari nisu dovoljno obavezujući da se te procene rizika ne vrše sa nekim saznanjima koje postoje u vezi sa oblašću u kojem se bavite i svetu, iskustvima u svetu, nego možda samo ovde, jel? Pa zapravo ćemo čekati da se nešto strašno desi pre nego što možda predvidimo neki rizik. Možda to nije tako, ali i znam da će mnogi reći ne možete sve normirati u zakonu, ali prosto naša situacija je često takva da se stvari izigravaju pod zakonskim aktima koji su često čak i neusklađeni sa zakonima. Dok mi dođemo do Ustavnog suda, ako ikad dođemo, dakle prosto u ovom stanju možda bismo bili za to da se nešto prenormira više nego što treba, nego da ostane tako podložno diskrecionim tumačenjima. I dakle, prosto ima isto tako tih nekih mogućnosti za izbjegavanje, jer sve ovo otklanjanje nedostataka i rizika na radu jeste i neki investicioni trošak, postoji jedna odredba u zakonu koja govori ukoliko su ti troškovi veliki, a pretnja pod zdravlje i život nije tako velika, onda možda se napravi neki plan i program za ko će procenjivati to. S druge strane, čini nam se da, iako postoje odredbe koje govore o tome da bi radnici morali da znaju rizike, nismo sigurni da li će stvarno oni to znati, možda bi trebalo čvršće obezbediti da kao možda aneks ugovora o radu stoji ta procena rizika, da neko stvarno zna koju vrstu rizika preuzima, da bi upravo mogao onda i da se pozove na to svoje pravo da nekada odbije da nešto uradi, jer već smo čuli kako će neko znati da stvarno ima rizik, imajući opet i u vidu sve ove pretnje i strah od gubitka posla. I najzad još jedna stvar u vezi sa sadržinom zakona, dakle dobro je da postoji registar povrede na radu, ali zašto nema registra profesionalnih bolesti ukoliko u samom zakonu stoji da bi poslodavci trebalo da vode evidenciju jednom i drugom. Dakle, zašto onda ne bi postoji registar jednom i drugom? Dakle, to bi isto bilo u svrhu nekakve prevencije koja meni deluje da je jedna od poruka zakona i mogla bi prosto bude jača. Što se stvari kojih nema tiče, mi mislimo da su važne i da zapravo se tiču problema koje postoje u ovoj zemlji, postoji u Evropi i da dakle, ako već i u ovom zakonu, na primer, se spominje i bezbednost na radu od kući i na daljinu, koja je delimično, samo spomenuto u zakonu o radu, ni ovde baš nije objašnjeno kako će to tačno da se sprovodi. Dakle, ali ako se već otvaraju takva neka pitanja, mogu da se otvori neka druga, to je recimo pitanje položaja platformskog rada, dakle radnika koji rade na platformama. Znamo da to sad ide velika debata i pitanje i u Evropi, dakle mi znamo isto da u Srbiji mnogo ljudi radi na platformama i ovde imamo to rešenje da samozapošljavanjem, rešenje da oni koji su samo zaposleni su obuhvaćeni ovim oblikom rada, ali u stvari oni su odgovorni za sopstvenu bezbednost. Dakle, u kontekstu platformskih radnika to onda znači nikakve odgovornosti dalje za platforme kojom se dopušta da i dalje sebe interpretiraju kao da nisu poslodavci. Mislimo da ima prostora da se to makar na neki način spomene, jer mislim da je ovo sistemski zakon i da mora da ide šire, da otvara prostore za takve stvari. Takođe, kada je reč, na primjer, o stranim radnicima, kojih ima sve više u ovoj zemlji i imali smo prilike da saznajemo i u kakvim uslovima i u ilegalnim aranžmanima rade, dakle, da je to prosto u nekim situacijama i pitanje trgovine ljudima. Ovde ima nekih odredbi koje govore o tome da je obaveza da se prevedu neka dokumenta, onaj bezbednostni list ako radite sa nekim hemikalijama, kako izgleda ta oprema, kako se njom rukuje, izražavamo sumnju da će se to baš sprovoditi. Još jedna stvar o kojoj nema ni reči, meni se čini da je to isto loša poruka, dakle ne mora da ih ima mnogo, ali moglo je da ih bude makar malo, to je neka
rodno osetljiva perspektiva rada. Dakle, ja mislim da je pitanje recimo seksualnog nasilja, seksualnog uznemiravanja, znam da je regulisano i nekim drugim zakonima, ali može se naći makar i kao vrsta pomena i u ovom zakonu, ali se recimo isto tako eksplicitno iz opsega zakona u onom definiciji koje zaposleni isključuju recimo pomoćno osoblje kod poslodavaca za recimo za obavljanje poslova kućnog rada, kućnog pomoćnog osoblja. Imali smo nedavno slučaj one Filipinke koja je bila eksploatisana prilikom rada u jednoj porodici i to je isto jedna od tih stvari koja se sve češće. Dakle, mislimo da mora da bude neki način obuhvaćena ovim zakonom. I najzad na kraju ono o čemu su govorili moje kolege, to je pitanje te kontrole, da bi se ponavljala, prosto mora da prati veći broj inspektora, inače dobro je da imaju povećanu nadležnost, ali bez povećanog obima, jel, njih, oni će zapravo biti sve preopterećeniji i zapravo će napuštati, jel, ta radna mesta. Hvala vam, Nebojša, evo, izvolite, ovaj može reći. Hvala, ja sam mislio da sam pozdravio. Pa, svejedno, nemamo sad neki striktan. Ja sam neko ko je učestvovao u radu radne grupe kada se pravi ovaj zakon i kada se pravio prethodni zakon, znači tamo još 2001. 2002. godine smo ga mi napravili, ali on jeste donet tek 2005. godine. Zašto nov zakon? Pa jedan od razloga je to usklađivanje sa evropskim zakonodavstvom, a onda kada se to radi, onda smo došli do zaključka da bi bilo dobro da probamo da određene unapređenja i određene stvari još bolje podignemo na viši nivo i bolje uredimo. Tako da ja mogu da budem prilično zadovoljan, zato što, na primer, ja ću kratko samo neke stvari dotaći, pa posle možemo eventualno neko raspravi. Do sada smo imali strašan problem kada je medicina rada u pitanju, znači lekarski pregledi, svi koji treba da se rade, zato što uvođenjem institucije izabrani lekar, medicina rada je spala na nekih 90 ili 95 lekara medicine rade i to govori na nivou Srbije. Tako da praktično i ono što je ostalo u tim medicinama rada je to prilično sporo išlo i mnogo je to teško se radilo. I napokon, znači posle 10 godina moje borbe, evo napokon se je dozvoljeno da svi oni koji se bave zdravljem i koji imaju odgovarajuće licence Ministarstva zdravlja mogu da vrše preglede zaposlenih. I to sad ide mnogo brže i naravno čim više njih to može da radi, to utiče i na cenu. Pretpostavka je, zato što mogu da izgube licence, da na kvalitetu se neće tu ništa izgubiti. Druga stvar koju smo mi insistirali, meni je drago da je ona sada deo zakona. Obično sam ja govorio da je ovo zakon o poslodavcima i tako, mnogi su se malo i smejali o tome, ali činjenica jeste bila. Napokon ovo postaje zakon u kome pored poslodavaca i inspekcije učestvuju i zaposleni. I oni su vrlo važan deo tog zakona i uvodi se nešto što smo nazvali odgovornost zaposlenih. Ona se ogleda kroz odgovarajuće obuke koje zaposleni moraju da imaju, podrazumeva se svi lekarski pregledi koji zahteva odgovarajuće radno mesto. Svako radno mesto mora da ima odgovarajuću procenu rizika. Svaki zaposleni na tom radnom mestu je dužan da ima taj svoj akt i da potpiše da je upoznat sa time. Znači, tamo gde to ne postoji, to je očigledan prekršaj. To još i stari, takozvani stari zakon, rešio. Onda, zaposleni je dužan, ukoliko primeti bilo šta što nije u redu, da prekine posao. Do sada smo imali
može. Može, a ne mora. E sada, na moje lično insistiranje, uvedena je institucija da mora da prekine, znači i da obavesti neposrednog poslodavca o odgovarajućim nepravilnostima ili opasnostima, šta god da je u pitanju. Tako da, u okviru toga predviđena je naravno i odgovarajuća kazna. Ona je naravno svedena na nešto što je pristojno i tako dalje. Sledeća stvar, kada smo razmišljali i tako analizirali kako da mi unapredimo tu priču, kako da se primaknemo onoj famoznoj cifri od nula povreda, došli smo do zaključka da ljudi koji se bave poslovima bezbednosti i zdravlja na radu, a to su do sada se zvali lica za bezbednosti i zdravlja na radu, ok, pored one forme što imaju tehnički fakultet završen, polože stručni ispit, oni se zapošljavaju i na taj način puno njih je rešilo svoju egzistenciju, ali smo kapirali da sem toga oni u poslu šlajpuju i da ne rade svoj posao određenim kvalitetom i ne postižu odgovarajuće uslove. To se kroz analizu povrede na radu vi vidite da tu ima puno grešaka koje su se dogodile zbog lošeg ili nekvalitetnog rada lica za bezbednost i zdravlje na radu. Uvodimo sada nešto što smo nazvali licenca. To je poznato svima, pretpostavljam. Ta licenca broj 1 može da se izgubi. Znači, zbog lošeg rada, nekvalitetnog rada i tako dalje može da se izgubi. Broj 2, ona mora da se produži, može da se produži nakon 5 godina. Uslov za produženje je da imate odgovarajuće rad na ličnoj edukaciji i povećanju kompetencija, tako što ćete pisati odgovarajuće radove, raditi magistarski, doktorski rad, objavljivati u časopisima koji se boduju, ili biti na odgovarajućim seminarima, interaktivnim seminarima, koji će imati odgovarajući broj bodova. To će se naravno sve pravilnikom još dodatno urediti. I kad sakupite odgovarajući broj bodova, vi stičete pravo da produžite licencu. Ukoliko ne sakupite, teško ćete moći da produžite licencu. Tako, znači, uvodimo licencu za fizička lica. Dalje, svedoci smo da, ja ne mogu sad tačno da vam kažem, ali mislim da je poslednjih jedno 10 godina, sve bivše više škole su sad postali strukovni fakulteti. I puno njih je počelo da proizvodi inženjere, da školuje inženjere zaštite na radu, ali sa takozvanih 180 bodova. Po starom zakonu, i od zakonu još uvek u stvari važećem, ti ljudi, ti mladi inženjeri nisu mogli nigde da se zaposle, oni su bili totalni outsideri, jer zakon je podrazumevao inženjere sa 240 bodova. I onda smo razmišljali, puno tih ljudi je iškolovano i sede na birojima. Sada smo uključili njih na zahtev direktora iz svih tih škola, imali smo dosta razgovora sa njima, da moramo na neki način i te ljude da uključimo i da i oni imaju istu šansu da rade. I uvodimo sada kategoriju koja se zove saradnik. Saradnik će biti neko ko je inženjer, koji ima 180 bodova, položen stručni ispit, naravno isto i za njega važi licenca i on mora da radi na sebi i da on će raditi na, da kažemo, lakšim poslovima, znači poslovima koji nisu sa povećanim rizikom, jednostavnijim i tako dalje. Uvodi se radno mesto, savjetnik. To će biti i dalje, znači, taj inženjer sa tehničke struke, sa 240 bodova, položenim stručnim ispitom, znači, svim ostalim drugim stvarima, i ti inženjeri će biti angažovani pre svega tamo gde su povećani rizici ili radna mesta gde
bez obzira što u datom trenutku nije povećan rizik, ali mogu lako da postanu sa radnom mesta sa povećanim rizikom. Takođe, uvodimo nešto što stručna literatura i ljudi koji se bave stvarno profesionalno ovim poslom, oni znaju za te stvari, ali prosto u zakonu to do sada nije rečeno, a znate kakvi smo mi, sve što ne piše u zakonu, znači ne moram. I uvodimo nešto što se zove dozvola za rad. Dozvola za rad se izdaje za rad na visini, za rad u dubini, za rad u skučenim prostorima i znači svugde tamo gde postoje potencijalni problemi. Naprimer, za mene je mnogo lepa priča, NIS je to razradio, te dozvole za rad, i oni mogu komotno da svi drugi inženjeri idu kod njih na obuku za takve stvari. Ja to kažem da svedoci ste da je u Narodnoj biblioteci pre jedno par godina njih dvoje su se ugušili, ušli su dole u podrum, damo neke stvari da rade, vrata se automatski zatvorila, oni nisu mogli da izađu, tek su se valjda sutradan neko setio da dole neko si išao da radi. Znači, i naravno, pravilnikom će biti napisana određena kako se izdaju te dozvole, od samog početka do samog kraja, znači neće to moći da bude prepušteno onako radnicima koji su došli, pa kao, aj sad ćemo mi to da završimo, pa idemo dalje. Tako da je to, iz mog ugla gledano, značajna institucija. I evo, na samom kraju, ono što mogu kažem takođe, pošto su imamo zaposlene, imamo ovamo poslodavce, niti sam poslodavac, a niti sami radnici mogu sve to baš da urade i da naprave dobru priču i da ispoštuju zakon, ali da nema povreda, znači mora da postoji tu jedna, da kažemo, kompaktnost, i doneli smo odluku, i to je u zakonu napisano, da je obavezna obuka i poslodavaca. Kad kažem poslodavaca, to znači po visini ili dubini celokupnog menadžmenta, jer podsjetit ću vas da u zakonu o radu ima tamo gde kaže da je neposredni rukovodilac dužan i odgovoran za sve svoje zaposlene, onda zašto mu ne bi dali i još jednu tačku da je dužan da brine i o zdravlju i bezbednosti svojih zaposlenih. Tako da i oni će imati obavezne obuke, kroz te obuke će biti edukovani i moći će da rade svoj posao kako valja. Evo toliko, to mene sad, ne znam da li sam 5 minuta, ali... Hvala vam. Ako mogu samo još jednu stvar. Pardon, zaboravio sam važnu tačku, a to se zove rad od kuće ili rad na daljinu. Tako da, mi jesmo imamo to u zakonu o radu negde onako dotaknuto, ali sa pojavom COVID-a ta institucija počela da biva mnogo važna i značajna i, da ne kažem, masovna. I šta se događalo? Događalo se da su poslodavci tamo gde god je to bilo moguće slali ljude na takozvani rad od kuće. Zaposleni u početku su to rado prihvatali i išli. Međutim, kasnije to baš i nije se pokazalo da je najsretnija varijanta. Ali su onda poslodavci krenuli da ostaju u neznanju šta dalje, kako. Ta priča je totalno neuređena. I onda su krenuli pojedinačno kroz pravilnike o radu da uređuju, i onda kad je sve to na neki način došlo na dnevni red da se piše zakon, onda smo rekli, ok, ajmo i to da probamo da uredimo. Naravno, nije moglo sve to da stane u zakon. Ono što mora u zakonu, naknadnim pravilnicima će to biti uređeno, znači rad od kući to ne znači da držite laptop ovde, u desnoj ruci šerpu, a da dete vuče za nogavicu. Može rad od kuće, ali da bi bio rad od kuće mora da postoje odgovarajući uslovi. I tako dalje, ima tu, to će se razraditi.
Bio je jedan primer u Nemačkoj, gde je zaposlen koji je poslat da radi od kuće, posle nekog vremena tužio svog poslodavca da mu nadoknadi za iznajmljeni prostor. Jer deo sobe gde je on radio, on je rekao, ok, to je sada prostor mog poslodavca i dobio je. I onda malo smo mi počeli da razmišljamo da će se i kod nas da se dogodi, jer sudska praksa kaže da, može to tako da se donese presuda. I onda smo došli do zaključka da ta oblast mora da se uredi. Pravo zaposlenih koje da se prilikom pada, prilikom klizanja, prilikom drugih mogućih stvari, znači sve to mora da se uredi bez obzira što je rad od kuće. Tako da to očekujemo da taj deo bude urađen kroz pravilnik o radu. Ja iskreno da budem, nisam sretan što se mnogo toga uređuje pravilnicima, ali prosto je materija toliko složena da taj zakon da bi bio veoma obiman i tako dalje i teško ga je posle dorađivati i menjati, tako da morali smo da prihvatimo da se puno toga, kao što i rad sa azbestom, da vam kažem, isto uređuje pravilnicima, tako da prosto je to to. Hvala vam, Saša, evo izvolite vi pa. Pa evo, dobar dan svima i od mene. Hvala na prilici da govorim u ime svoje sindikalne organizacije. Ako na kraju teško je nešto reći, smisleno da se ne ponoviš, ali ja ću opet pokušati možda da dopunim neke svoje prethodnike i sa nekim podacima i stavovima. Ja se sticam okolnosti 28 godina bavim ovom oblašću, to jest radim konkretno na tim poslovima, tako da ću negde iz tog ugla malo više pričati, možda konkretnije, ali eto, započeo bih možda s tim nekim opštim stvarima koji se tiču, ne znam, pitanje zločina i kazne, odgovornosti, kontrole i tako dalje. Kao neko ko je radio i u onom starom sistemu, jer tad smo to zvali zakon o zaštiti na radu, pa posle je došla to transponovanje direktive 391 evropske 2005. Ne vidim neku veliku razliku i ne mislim da je nijedan od tih zakona bio loš. Ono što su i mnogi pre mene rekli, naš veliki problem je primjena, neodgovarajuće kazne, skoro da ih i nema. Često izvodimo neke zaključke iz nepotpunih podataka, mi u Srbiji nemamo jedinstven registar povreda na radu, znači nekoliko institucija vodi za sebe. Ja volim da u svom radu koristim izveštaj inspektorata za rad, oni su odlične po meni analize, mada kada govorimo o tim povredama i pogibijama, moramo da znamo da u njihovu jurisdikciju ne ulaze rudarstvo, saobraćaj, transport i tako dalje, tako da ti podaci koji se kod nas pojave su podaci bukvalno gde su oni ljudi izlazili na teren i gde imaju oni svoja saznanja. Ako pogledamo neki nivo pogibija u Srbiji zadnjih 10 godina, on se kreće oko 50, prošla godina je, po mojim saznanjima, je 56 nastradalo. Opet, ograđujem se bez ova 4 segmenta naše privrede. 21. smo imali tu eksploziju 71, ali suštinski, ako pogledamo to i da imamo negde, opet kažem, prema podacima inspektorata za rad, još negde 1000 teških povreda kontinualno, nemamo mi tu neka odstupanja u pogledu zaštite zaposlenih i tu smo krivi svi, znači i političari, i mi sindikate, i organizacije civilnog društva, i poslodavci, tako da možda to treba malo više analizirati. Kasnije ću reći o ovim nekim poboljšanjima oko uvođenja tog nekog jedinstvenog registra, možda će dovesti do toga, ali suštinski, što je rečeno ispred fondacije, a i moji neki prethodnici, problem je što se najveći deo tih povreda dešava u realnom sektoru, takozvanom, to je privredi. I još jedan veliki problem je što kada analizirate te podatke inspektorata, vidjet ćete da je negde 20 do 25% radnika na crnu, kako mi to kažemo, ili u sivoj zoni. Dakle, ti ljudi nisu u sistemu svakako, znači oni ne mogu ni biti obučeni, ne mogu ni biti upoznati sa svojim rizicima, i negde se o tome ćuti u javnosti, a to je po meni jedan veliki problem
koji će još uvek i još dugo možda ovu državu opterećivati i opšte ceo sistem. Što se tiče adekvatnih kazni, zakon i ovaj iz 2005. ima vrlo visoke kazne. Imamo krivični zakon koji kaže da je za odgovorno lice kazna zatvora 3 do 12 godina, niko nije osuđen, kao što su moji prethodnici rekli. Ja imam neka saznanja da su počele neke nanogice, idu na 6 meseci i tako dalje. Sticajem okolnosti, naš jedan član radi na tome, pa eto, to je prvi put da sam čuo da je neko krivično kažnjen kao odgovorno lice, ali suštinski mnogo toga prolazi nekažnjeno i zato se kod nas takav odnos negde malo i u javnosti pravi o svemu tome i možda to sve prolazi ispod nekog radara. Te novčane kazne ne znače ništa ako vi dobijete izveštaj inspektorata da od ukupno njihovih prijava, to jest ukupne sume zaprećene tim zakonom, se naplati 20%. Ako su to red veličina, ne znam, 200-300 miliona dinara, znamo da bi moglo biti milijarde ili nešto, znači vidimo koliko imamo prostor da se neki novac upotrebi, možda u prevenciju, u neke, da kažem, možda edukativne sadržaje i mi nećemo se pomeriti pre svega dok negde ne uvežemo ovaj sistem i naše školstvo, pogotovo u tehničkim školama ili kao što je Nebojša pomenuo, ne znam, na fakultetima tehničkim, gde retko gde imate neki i pomen pitanja bezbednosti i zdravlja na radu, očekujemo da ta deca kad izađu znaju da se zaštite, pa nam zato i ginu deca od 20 godina, nažalost, kao da ih imamo koliko hoćemo, u suštini smo zemlja koja, eto, nažalost, umire. Da ne bih sad više, mislim, bezbednost i zdravlja na radu je vrlo kompleksna stvar, mi nekako možda i ne prilazimo u njoj kako treba, jer ovaj zakon prati 50-ak podzakonskih akata, znači pravilnika koje bliže uređuju oblasti. Imamo nekoliko uredbi, znači to je ogromna oblast i vrlo je teško pratiti i treba baš biti specijalizovan, jer svaki taj negde pravilnik ili neki propis može da izmeni suštinu i da dovede do nečega što se dešava u ovoj stvarnosti, a nije, da kažemo, nešto što mi želimo. Što se tiče, pre nego što krenem u neke konkretne stvari, da ne zaboravimo, što se tiče azbesta, azbest u Srbiji nije ni zagreban u suštini, nažalost. Mi smo, pomenuti su profesionalne bolesti, Srbija imate i jednu ili dve godišnje odobrene profesionalne bolesti i po tom nekom rezultatu smo bolji od Nemačke koja ima, ne znam, 400 ili 500, znači naš sistem je bolji. Ali je suština nešto drugo, da kod nas nemamo razrađen sistem i ova pomenuta medicina rada koja umire u Srbiji zato što je prosto, eto, tim zakonom nesrećnim dovedeno u zapećak i imamo informaciju da u proteklih nekoliko godina nijedna specijalizacija u Srbiji nije odobrena za specijalistu medicine rada. Sad ćemo ovim zakonom uvesti da to rade zdravstvene ustanove koje dobijaju licencu tako što angažuju penzionere od 80 ili 70 godina, specijaliste iz nekog prošlog vremena, prosto bi mogli da obavljaju te radove. Sad koliko su oni, mi znamo da je suština medicina rada bila da prati zdravstveno stanje zaposlenih, tako je nekad bilo u sistemu. Znači imali ste paralelni svoj karton, nevezano za opšteg lekara, gde vas je medicina pratila i vi ste onda mogli da dokažete tu profesionalnu bolest. U Srbiji, evo da kažem opet neki podatak, godišnji, nažalost, je, da kažem, negde dijagnosticira oko 500 karcinoma pluća, neki evropski prosek je da je 8% uzrokovan radom, znači to bi bio red veličina da imamo bar 400 oboleli koji su oboleli zato što su radili. Ako se odobri samo jedna bolest, samo jedna profesionalna bolest, onda se vidi u kakvom smo mi problemu i šta se dešava. Postoje neki karcinomi koji su direktno vezani za azbest, gde će vam reći stručnjaci da lekari iz te oblasti, da je nemoguće da ga dobijete drugačije, a te neke dijagnoze su recimo pre dve godine, ja imam podatak od profesora Bulata, bilo je 19 takvih karcinoma, niko nije dobio profesionalnu bolest, samim tim nije adekvatno, verovatno dalje procesuirano u smislu penzije, nadoknade i tako dalje, i tako dalje. Da ne dužim više, kažem, široka je tema, možda ćemo imati još neku debatu, ja volim da pričam, inače oni koji me znaju, pa ako mi preteram, slobodno me prekinite. Ali evo da kažem šta je to bilo pozitivno, šta je... Izvinite, to sam sad upravo htela da vas pitam, evo možemo tako nekako... Krenuću, da, izdvojio sam ja sve u pripremu. Htela sam da pitam i vas, pa onda i gospodina
Nebojšu, pošto je socijalno-ekonomski savez, čiji ste članovi i Unija poslodavaca, dali saglasnost na zakon, šta je to što je bilo presudno da ovo smatrate očigledno dobrim zakonskim rešenjem, čim ste dali saglasnost? Pa, rekao bih možda tačnije boljim u odnosu na postojeći. Ne mogu da kažem dobrim, obzirom da imamo neke dileme, a reći ću i koje su. Požurit ću. Evo, pre svega, definisanje konkretno rada u dubini. Znači, mi smo imali te dileme šta i kako je. Znači, sad znamo da je to metar iskopa ili metar nasipa. Definisanje rada na visini, 2 metra više bez zaštite. Znači, svaki rad koji se obavlja na toj visini će se smatrati, znači ne može se ostaviti nekom procenjivaču, kao što je rečeno, kad radi akt o proceni rizika, da tumači da li je to tako ili onako, pa da on na osnovu svoje volje piše. Treća stvar, konkretno definisanje radnih mesta sa povećanim rizikom, gde opet taj procenjivač ne može da ima neko diskreciono pravo da on utvrđuje da li jeste ili nije, i to je visina, dubina, upravljanje određenim vozilima, transporta, dizalice, viljuškari, tako da su sad ta radna mesta, de facto radna mesta s povećanim rizikom, i nema više dilema. Imali smo u praksi gde poslodavci pošalju, ne znam, viljuškaristu na lekarski pregled, a proglasimo radno mesto da nije s povećanim rizikom. Sad oni ne znaju suštinu posla, jer su oni ispunili zapravo zakonsku obavezu sa slanjem, ali eto, svi nešto imaju kao, ne znam, neki otpor prema tome kad se kaže povećanim rizikom. Rad od kuće je, da kažem, zagreban, ali kao i ono što nam je dilema, to je samozapošljavanje, specijalno u poljoprivredi. Mi u Sindikatu Nezavisnost smatramo da je dobro što se otvorila ta tema, pogotovo zbog sve veće broja ljudi koji rade na platformama, ali smatramo da je ipak trebalo da se to uredi krovnim zakonom, to je zakon o radu, a ne ovim bočnim zakonima, što se sad pokušava. Imali ste ovde debatu i oko radnika, stranih radnika, jeste, gde se isto uvodi institut samozaposlenog, ali eto, da ne preskačem, pa ću dalje, kao što je Nebojša rekao, izdavanje dozvole za rad. Ja bih ga dopunio, obzirom da iz nekog svog radnog iskustva, pored NIS-a, ja volim da opet pohvalim neke baš tipično srpske kompanije u nekom mom radnom iskustvu još pre 15 godina, to je počeo da radi Elektroprivreda Srbije, konkretno termoelektrane, gde niste mogli da obavljate kao podizvođač, koji je to još jedan taj problem u celom sistemu, ako vam neka njihova služba ne dozvoli radi, ako nemate koordinaciju s drugim. Za rad noću je obavezan lekarski pregled, znači ne može vas neko rasporediti na neke poslove. Digitalizacija u smislu registra povreda na radu, profesionalnih bolesti, obavezne prijave povreda na radu kroz elektronski sistem, nadam se da će živeti, mi verujemo, jel, i da će se to bolje pratiti. Mogućnost inspekcije rada da zabrani radove na gradilištu na 15-30 dana, zavisi od prekršaja i tako dalje. I poslednja stvar, ovo što je i Nebojša oko kompetencija pričao, mi smo bili svedoci da smo recimo nekim slučajevima fabrike imali od 4-5 hiljada zaposlenih, gde imate jedno lice za bezbednost zdravlja rada. To lice, sve i da je najbolje na svetu, ne može da servisira. Znači, sad će biti obaveza poslodavaca na svakih 250 da angažuje još po jednog. Smatramo, šta su nam dileme? Ovo što sam već rekao oko samog zapošljavanja, imamo konkretno oko ljudi koji rade kao nosioci poljoprivrednog gazdinstva. Rekao sam vam da u ove podatke o povredama koje imam, recimo, ne ulaze ni nesreće traktora, čujete to, inače to nije mali broj. Drugo, ljudi rade, što smo im sad proglasili, radna mesta s povećanim rizikom sa tom poljoprivrednom mehanizacijom, a recimo onom nesrećnom zakonu o sezonskim radnicima koji važi u ovoj Srbiji iz 2-3 godine, ako mi smatramo da je potpuno neustavan, se dozvoljava recimo da bez ikakvih dodatnih obuka se radi s tom mehanizacijom, jer smo mi imali primedbu da je to opasan posao i da ne može, ali evo i sad je zakonodavac to priznao ovim zakonom, nadam se da će se i taj bočni zakon promeniti. Samozaposleni, rečeno je, već su odgovorni za svoju bezbednost i za bezbednost drugih lica na koje oni mogu da utiču. To je vrlo problematično ako imate čoveka koji nema predstavu da postoji uopšte zakon o bezbednosti i koji su njegov da možda ode u zatvor zato što je možda, ne znam, nekim svojim neznanjem vas ugrozio i tako. To nije po nama rešeno kako treba, kako će se ti ljudi obučavati, da li će biti neki nacionalni. Što se tiče kompetencija,
dobro je što se radi na tome, Nebojša je to obrazlagao. Ja iskreno sam malo skeptičan s neke stvari, jer evo recimo ja sam neki 28 radnog iskustva, neki me znaju iz posla, član sam raznih tih nekih tela, neću moći da radim kad se usvoji više zakon u određenim poslovima, iako recimo sam veći deo toga proveo u građevini bez teških povreda, ne znam, pogibije i tako dalje, jer jednostavno neću biti kvalifikovan, treba da imam neki, ili ću sa 50 godina morati da imam kredit da kupim neku diplomu, što opet sad postavlja pitanje svrsishodnosti ove stvari. Ok, vidjet ćemo kako će to ići, ali kažem, kod nas je to malo u nekoj dobroj nameri neke stvari, neću da medicinu rada sam već pričao, što se tiče nekih, još da kažem, da, evo da pričamo o kontinuiranom usavršavanju koje se uvodi za lica za bezbednost, obavezno nije rešeno ko će snositi troškove, u stvari rešeno da snosi sama. Pa, ne znam, kad kažeš u nekoj maloj firmi da treba daš 50.000 seminar, nisam baš siguran da će poslodavac da bude uduševljen, tako da ćemo videti. I poslednje i najbitnije po meni, osiguranje od povreda na radu i profesionalnih bolesti. To je zakon. Inače, da napomenem da mi već treba da imamo strategiju bezbednosti i zdravlja na radu koja važi 23-28, nažalost još uvek niko i ne pominje, navodno se izrađuje, ali ako se vratite u prethodne strategije, uvek ćete taj zakon nalaziti u akcionom planu i tako dalje. Bio je jedan pokušaj pre jedno 3 godine, ja sam bio član radne grupe u nekom twinning projektu sa Slovacima, međutim, to nije rešeno i u ovom zakonu nije rešeno jer se kaže da je poslodavac obavezan da vas osigura, ali će se urediti zakonom kad, šta, i onda dolazimo do tog pitanja šta ti ljudi koji se nažalost povrede, jel, ne kažemo da je uvek krivica poslodavca, kakvu oni imaju neku satisfakciju. I da završim sa predlozima sindikata, malo bih tu dopunio uvaženu isto prethodnicu, dva su osnovna i ključna zahteva, mi imamo neka obećanja da će se možda rešiti, tu će nam trebati pomoći, da kažem, poslaničke grupa da se kroz amandmane, da ne zavisimo od tih nekih podzakonskih akata. Prvo je taj nacionalni sindikalni koordinator, što je inicijativa dve sindikalne centrale, znači Sindikata nezavisnosti i Saveza samostalnih sindikata Republike Srbije, iz razloga to što kažemo da inspekcija nema kapaciteta, mada ja nisam siguran da nema kapaciteta, jer postoje neki isto parametri koji kažu evropski da na 10.000 zaposlenih ide jedan inspektor. Mi smo tu negde, samo je pitanje kako ti ljudi rade i koliko hoće ili kakvo im je. Tako da je taj nacionalni sindikalni koordinator, da kažemo, negde naš doprinos. I tu evo u publici su i predstavnici Solidarity centra, mi to nismo radili na pamet. Ove dve sindikalne centrale, dakle Nezavisnost i Savez samostalnih sindikata, sprovode 8 godina već program obuke, znači iste grupe ljudi koji su trebali da budu ti nacionalni koordinatori, regionalni će možda biti, znači da budu vrlo kompetentni kad dođu, a ne da budu samo, eto da kažem, neki predstavnik koji će moći da uđe u kompaniju. U mnogim kompanijama nemate organizovan sindikat, ljudi nemaju kome da se obrate, ljudi ne poznaju materiju, dakle to po nama bi bilo unapređenje, nemamo nameru da uzimamo posao inspekcije rada, niti nam je to uopšte ideja bila. Na kraju podržali smo i da kolege iz Unije poslodavaca imaju svoje takođe nacionalne koordinatore, jer smatramo da bi to bio odličan socijalni dijalog onda, ali bi se ovde pomenuto i oko te koordinacionog nekog centra koji bi, ja sam bar tako razumeo, koji bi obuhvatao sve one koje učestvuju, jer u ovom diskusu, znači i organizacije civilnog društva, negde Nebojša je baš tu inicijativu kod prethodne, da kažem, garniture političke, negde se počelo s time i imamo negde to isto akcijne plane, vidjet ćemo. I druga stvar koju predlažemo, to je obaveznost formiranja odbora za bezbednost i zdravlje na radu za poslodavce koji zapošljavaju preko 50 zaposlenih. Znači, u zakonu je data mogućnost odbora. Zašto to kažemo? Kažemo zato što, recimo, i u samoj koroni, a i uopšte tamo gde god imamo organizovan odbor gde participiraju zaposleni, znači kroz sindikat, imamo mnogo bolji dijalog, znači često poslodavac napravi taj odbor pro forme pa ubaci svoje menadžere, mislim to nema svrhe, jer to mogu da rade i na nekim svojim drugim, da kažem, sastancima, ali suštinski, evo, juče smo i preključe Nebojša kao članovi te nacionalne komisije za dodelu nacionalnih priznanja 28. aprila, inače približava nam se dan, taj memorijalni dan, kada se sećamo na sve nastradale, u svetu godišnje strada 3 miliona ljudi na poslu, znači nije to sad nešto da se samo kod nas dešava, ali eto, mi ga obeležavamo i imamo primere dobre prakse i nemamo problem ni mi iz sindikata da to
prezentujemo u javnosti. Eto, članovi smo te komisije i, kažem, tamo gde imamo odbore, imamo odličnu saradnju i čak i sa tim velikim ozloglašenim nekim multinacionalnim kompanijama, koje nije baš tako sve, ali, kažem, u svakom slučaju naše su to dve ključne stave, znači jednog i drugog sindikata, opet napominjem, koje ćemo, eto, tražiti podršku od, da kažem, parlamentarnih partija, pa nadamo se da će neko imati sluha, ali u suštini nećemo odustati, jer, kao što sam rekao i za nacionalne koordinatore, mi radimo na tome vredno, radimo posvećeno i mislimo da možemo da budemo kvalitetan sagovornik u celom sistemu. E sad, kako ćemo imati nekad u ovoj diskusiji nekoga iz pravosuđa koji će možda objasniti kako to se piše kazna po osnovu prekršajnog zakona, ne po osnovu zakona o bezbednosti na radu, pa ta kazna bude 10 puta manje, ili bilo bi dobro, ali ne verujem, ja ih nikad nisam sreo ni na kakvom forumu, jer dobro, nikom nije, da kažem, zgodno da sluša, jer verujem da bi bili kritikovani od svih koji sede. Eto, izvinjavam se ako sam oduzeo više vremena. Pa je ovako, izostavio sam u prvom javljanju. Kada smo radili neko istraživanje, oko 86% povreda krivac je zaposlene. Možda će to moći da vam pomogne. Ja nisam neko ko će braniti srpsko pravosuđe, imam milion primetbi na njih i tako dalje. Rado bih menjao, ali prosto je to jedna vrlo važna činjenica koja je nama pomogla u mnogim stvarima koje smo ovde radili. Ako me pitate da li je ovaj zakon mogao da bude bolji, reći vam da, odmah. Ali prosto kao neko ko već ima dovoljno godina i dovoljno nekog i životnog, a i sindikalno-političkog rada, 10 godina sam se borio za ove institucije koje sam vam malo prepročitao. Mora da neke stvari ljudi da sazre u glavama mnogih ljudi koji odlučuju ili se nalaze na mestima koje odlučuju, pa onda to dođe. Da li je sporo? Jeste sporo. Ali šta da radimo? Mislim, neke stvari, jedan i jedan su dva, ali neko neće da shvati. Onda kažete, dobro je i super. Sad smo napravili značajno poboljšanje. Ja mislim da ćemo nekom sledećom prilikom doraditi, pa će biti još bolje. Ali ja sam veoma sretan, zato što mislim da je sada, kako će to izgledati, zaista dobro. Ključna stvar je što je rekao zakon o osiguranju od povreda na radu, to prosto, kad to završimo, onda je cijela priča završena. Posle možemo samo neke još dodatne finese da radimo, ali taj zakon očigledno je problematičan. Nekoliko puta je pokušano da se radi s njime i odustajalo se. To je na nivou države, ja u to neću da ulazim, ali znam da nam je taj zakon veoma, veoma potreban u ovoj oblasti. E sad, rekli ste već da nesumnjivo ovaj predlog novog zakona donosi neke novine i da ste se za to borili 10 godina, ali ja sad hoću da čujem od predstavnika parlamentarnih stranaka, pošto o zakonu se priča, odnosno o ovom predlogu od 2018, dakle 5 godina, i bilo je priče u javnosti da nama zapravo novi zakon uopšte nije potreban, da se neke stvari mogu rešiti izmenama i dopunama postojećeg i da je ključna stvar i postojećeg zakonskog rešenja njegova neprimena ili bar nedosledna primena. Da li smatrate da je zakon bio neophodan, dakle novo zakonsko rešenje, ili je to bilo zato što se našao u godišnjem izveštaju i šta nama govori da će novo zakonsko rešenje samim usvajanjem se primenjivati daleko efikasnije od ovog postojećeg? Hvala. Pa evo da krenem prvo od poslednjeg pitanja, šta nama govori da će se zakon primenjivati. Ja moram da kažem da meni ništa, meni lično ništa ne govori. Nemamo garancije da će se zakon primenjivati
zato što u našoj zemlji ne funkcioniše pravna država i nemamo vladavine prava. I to je ona osnovna kvaka 22 koja ometa sprovođenje svakog zakona. Što se tiče ovih prethodnih pitanja, da li je bilo potrebno praviti novi zakon ili stari samo popravljati, pa to je stvar za diskusiju. Ali promenila se atmosfera, promenile su se okolnosti, prošlo je od usvajanja prethodnog zakona 18 godina, a negde preko 20 otkad je on donesen i tu stvarno imamo i neke nove stvari, pa onda i nije loše da je zakon usvojen, a sem toga u vreme kad je zakon usvajan 2005. godine, mi mislim još uvek nismo imali ni studiju izvodljivosti, ona je 2005. negde na jesen bila usvojena. Znači, sad imamo ovo poglavlje 19, pa treba i sa Međunarodnom organizacijom rada se usaglasiti, tako da možda ja ne bih imala ništa protiv da kažem, evo, trebalo je novi zakon, ali ono što mene izrazito plaši i što mislim da će biti veliki problem, a to je sprovođenje zakona upravo zato što kod nas, nažalost, nema funkcionisanja pravne države. Ovako, pazite, baza i osnova svega je taj takozvani stari zakon. To je sada, pravnici će bolje znati, kada menjate u nekom zakonu do, ne znam, valjda 30%, onda su to izmene i dopune, kada pređe, valjda, ne znam šta koliko, onda je to oni zovu nov zakon. Tako da, mi sad zovemo nov zakon, nije on nov, mislim, suštinski to stari zakon koji smo poboljšavali. Ali, zbog pravnih stvari, to se zove predlog novog zakona. Pa počeo bih se ovim šta nam govori da će se novo zakonsko rešenje primenjivati ili bolje primenjivati u praksi, pa ne govori ništa. Referisao bih se na nešto što je prethodni sagovornik pomenuo, to je jedan statistički podatak da je u 86% slučajeva povrede na radu utvrđeno da je to bila krivica zaposlenog. Ne znam koji je izvor tog podatka, ali čak i da uzmemo, ne čak, nego eto, polazimo od toga da je on tačan i da je zaista 86% slučajeva odgovornost zaposlenog, to dolazimo sa druge strane toga da je u 14% slučajeva postoji verovatno i neka vrsta odgovornosti poslodavca. I ako uzmemo statistiku da je u prošle godini došlo do preko 20.000 povreda na radu, to prosto matematikom ukazuje da u najmanje 2.800 slučajeva postoji odgovornost poslodavca za to što se tamo desilo. Hajde da vidimo malo u praksi da li postoji 2.800 ili više rešenja ili presuda kojima je nečija odgovornost utvrđena i kasnije sankcionisana. E, to je razlog zašto je odgovor na ovo drugo pitanje tako jednostavno ni kratak da nam ništa ne ukazuje da će to desiti. Što se tiče ovog prvog pitanja, mislim da to jeste zaista pitanje više tehničkog karaktera, da li će biti zakon o izmenama i dopunama ili će biti novi zakon. Za nas, narodne poslanike, je lakše kad bude novi zakon, zato što je preglednije nego da stalno imate one upućujuće odredbe šta se briše, šta se menja, ali mislim da je to zaista, ne bih rekao efemerno pitanje, ali sporedno pitanje. Ono što je važno jeste da li su ta nova rešenja deo jednog novog paketa zakonodavnog kojim se uvažavaju promenjene okolnosti i promenjeni uslovi delovanja rada u poslednjih nekoliko godina. Pa rekao bih da ne. Evo recimo jedna tema koja je relativno nova u Srbiji, jeste te agencije za zapošljavanje. Nisu one nove, ali je novost da u poslednjim godinama, u poslednjoj deceniji, imamo sve veći priliv stranih radnika, radnika koji dolaze iz zemalja iz kojih uglavnom beže, dakle radnika koji su u jednom stanju beznađa manje više došli u Srbiji. Takav slučaj sa radnicima u Ling Longu ili u nekim drugim fabrikama. To su radnici koji sasvim sigurno nisu upoznati sa svojim pravima. To su radnici koji su spremni da rade i 7 dana
nedeljno, koji neće postavljati pitanja poštovanja njihovih prava, jer to je taj status koji ovde imaju je značajno unapređenje u odnosu na ono što su imali u zemljama iz kojih su pobegli. To su radnici koji su spremni da rade i za niži nivo zarada i to naravno utiče i na konkurentnost domaće radne snage i u slučaju i u njihovom slučaju ne možemo očekivati da će oni samo inicijativno pokrenuti pitanje poštovanja svojih radnih prava, već dolazimo na to da li će inspektorat za rad, da li će inspektori, oni ljudi za koji smo tvrdili da ih je nedovoljno i da ne koriste svoje ovlašćenje u potpunosti, da li će oni u dovoljnom broju slučajeva intervenisati. Sad, ako govorimo o kvalitativnim promenama, neophodno je sve ove stvari jednostavno uvezati da to bude deo jednog ozbiljnog paketa. Pa recimo, imamo taj slučaj, govorili smo o tome da sve više ljudi radi od kuće, što je posledica uglavnom i korone i svega ostalog, pa pitanje zdravlja, bezbednosti na radu više nije pitanje samo fizičkog zdravlja, već pitanje i mentalnog zdravlja tih ljudi. Ili recimo, tema koja je vrlo aktuelna poslednjih godina jesu žene preduzetnice. Dakle, žene koje zbog postojećeg normativnog okvira otprilike manje više nikada i ne mogu da odu na svoje trudničko ili porodiljsko bolovanje, već su primorane da i u takvom stanju rade. Oni su u kontinuiranom stanju ugroženosti zdravlja. I zbog toga jednostavno nisam optimističan po pitanju svih ovih promena, zato što ne postoji paket koji uvažava sve ove okolnosti koji su se dramatično promenili u veoma kratkom vremenskom periodu i čini mi se da mi institucionalno nismo u stanju da sve to ispratimo na adekvatan način. Biljana, evo nameće mi se, sad smo već počeli da pričamo o tim fleksibilnim oblicima rada koji poslednje vreme rastu kao pečurke i prosto ne verujem da postoji igde zakonsko rešenje koje može jednakom brzinom da im se prilagođava, uvek su oni brži od zakona, ali da li, pomenuli ste u uvodnom delu da su neke od tih stvari zagrebane u ovom zakonu, da li to suštinski da bi se rešilo na sveobuhvatan način zahteva izmene zakona o radu, koji je, čini mi se, ipak veće pravne snage od zakona o... Apsolutno, apsolutno. Mislim, to je i Saša govorio, dakle, o ovom pitanju rada na daljinu, rada od kuće, dakle, ja isto mislim da to treba tamo da se reši, pa i kao i ove stvari koje sam spomenula da nedostaju ovde, mislim da je i ovo sistemski zakon, ali u smislu bezbednosti treba da se nađu ovde, ali da se zapravo ne mogu definisati ovde ti pojmovi i razrađivati, nego da je to mesto zakona o radu. Meni se čini da se sve radi, da se uopšte ne bavimo zakonom, da se izbegne zapravo bavljanje zakonom o radu. Dakle, da ćemo mi da nastavimo ove trene nekih drugih bočnih zakona, jer se zapravo to izbegava se to, da se to tako reši. Ja moram da kažem da mi jesmo već prošle godine čekajući, ali nakon izbore čekajući da se konstituiše Skupština, baš za 1. maj, prvomajski protest i šetnju, tražili između ostalog i da se ovaj novi zakon donese. Ja mislim da je to i politička poruka, upravo zato što je i goreće pitanje bezbednosti na radu. Dakle, i kao neko ko dolazi iz pokreta koji se bavi i kritikuje investitorski urbanizam, dakle, to je i povezano sa silnim smrtima na gradilištima, ali ne samo to. Tako da, jeste i tehničko pitanje, ali mislim da i neka bi mogla da bude politička poruka, samo što ne mislim da je to politička poruka ove vlasti, nego da ona to zaista radi zbog nekih obaveza. Ovo je zapravo možda prilika za nas, proevropske aktere, da pokažemo građanima Srbije da te obaveze mogu da budu i njima u prilog. Često doživljavaju obaveze iz Evrope kao nešto što je nametnuto, zapravo treba da sada shvate da je ovo prilike da svoje interese mogu da odbrane nekim boljim evropskim standardima. Mislim, mi pokušamo to da komuniciramo, ali se nažalost od strane vlasti to godinama ne komunicira tako, nego su to sve neke obaveze, a nije zapravo poboljšanje standarda života. Mislim da ova tema može da nam pomogne u tome, ne mislim da, rekla sam da je ovo polovični korak, ali prosto, baš zato što ne mislim da je zapravo politička odluka iza toga, ne mislim da će suštinski primjena biti bolja, ali... Kako da kažem, naša je u ovom trenutku da se trudimo da to poboljšamo iz tehničkih razloga, ne samo zbog čitanja, nego zbog jedne, možda čak i neustavne parlamentarne prakse, da mi na izmene i dopune zakona možemo da predlažemo amandmane samo
u vezi sa tim odredbama koje su predložene, sada zapravo možemo predlažiti i nove odredbe. To nam olakšava da i uvažimo zahteve sindikata, da predlažimo nešto čega nema u tekstu, uključujući stvari koje sam ja rekla da ih nema, koje ćemo mi predložiti, tako da nam je lakše i bolje da je novi zakon, ali ja mislim i da je svakako i bilo vreme za novi zakon. Koliko je to što smo čuli da će biti potrebno na desetine podzakonskih akata, pravilnika, uredbi, zapravo isto jedna poruka da će njegova primena, da će to biti kočnica za efikasnu primenu? Ja sam to rekla da mislim, razumem isto da je složena oblast, ali je isto vrlo velika bojazan. Pazite, nema vakuma, znači postoji stari zakon. On je generalno, ja ću se isto složiti, prilično dobar. Znači, ovo je samo nadgradnja. Znači, tako da svi pravilnici i dalje važe. Oni će se popravljati, ali dok... Znači, neće biti ono kao, pošto je došao nov zakon, sve ovo drugo ne važe. Znači, oni postoje koji moraju da se promene, neki će se doraditi, neki će ostati i dalje da važe. Ne, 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 biti pravno prosto. Da, da, ali nije bilo pitanje u tom smislu, nego prosto što neke od tih stvari nisu ugrađene u zakon, nego se rešavaju, postoji veliki broj stvari koje se moraju rešavati aktima niže pravne snage od zakona. U tom smislu, da li će primjena biti otežana? Dužni smo da postavimo nekoliko pitanja koje su nam stigla Zoomom, pa jedan od njih je da li postoje mehanizmi ko će se baviti problemima ili pritužbama. I sad ne znam da li ovo, šta se dešava sa radnicima koji su na tragu nečeg nezakonitog? Pa vi sad imate, mislim, neću da sad... Da reklamiram svoju instituciju, svakako smo mi neko ko reaguje na takve stvari, ali suštinski svi radnici u Srbiji, svi građani Srbije imaju mogućnost da se obrate uvek inspektoratu za rad. Imate čak i mogućnost anonimnog obraćanja, oni su dužni da izađu po svakoj toj prijavi, nadam se da izlaze i verujem da izlaze, i to je vezano za ovo pitanje verovanja, ako ne verujemo mi džaba nešto radimo. Kako će neko da to sprovodi u praksi, vidjećemo, ali svako postoji ta mogućnost, možete na sajtu, postoji i telefon, i jedina je razlika između toga kada prijavite imenom i prezimenom, što dobit ćete odgovor, morate dobiti odgovor, šta je inspektor našao ili nije, ne mora ni znači da je svaka pritužba opravdana, a ukoliko je anonimna, onda bit ćete uskraćeni za to da ćete vi biti, da kažem, lično obavešteni o postupanju. I ja bih pozvao sve da koriste to, taj institut, jer ne možemo sad opet reći da je sve crno, ali opet ako radimo neke male korake, ako popravljamo ovo društvo u nekim malim stvarima, onda možemo i da se nadamo da ćemo nešto imati i kasnije. I ako se u suštini ne borimo za svoja prava, niko nam i neće dati besplatno, to je sigurno. Da li zakon predviđa ko treba da kontroliše koje se hemikalije koriste u proizvodnji u fabrikama? Da li fabrika koristi neškodljiva sredstva ili ona toksična za koja je dokazano da uzrokuju respiratorna ili moždana oštećenja? To je jedno. Pa to je sad uređeno, to kao što ste rekli, to su ti neki akti, to je pravilnici koji bliže uređuju oblasti, znači postoji pravilnik o tome, postoje sertifikovani, da kažem, institut ili organizacije koje mogu da rade te stvari, i ukoliko neko ima sumnje da se neka sredstva koriste van toga, da im je objašnjeno kakav je njihov karakter i da su upoznati kako postupati sa njima, svakako se obrati inspektoratu i ja verujem da će biti naloženo, jer to nisu stvari za igranje, mislim, to su stvari koje mogu šire da utiču na zajednicu, ne samo na ljude koji rade u fabrici. Evo još jedno, ovo je pre konstatacija, ali evo probat ćemo da je
formulišem u pitanje. Nažalost, za ljude koji su zaduženi za bezbednost i zdravlje na radu u svojim fabrikama, kompanijama ili preduzećima se neretko gleda kao na crne ovce, kao da su protiv firme, iako rade nešto što je u skladu sa zakonom i odgovorno. I sad, kako to da se promeni? Pretpostavljam da je ovo, ja se slažete s ovim zapažanjem? Pa sticajem okolnosti, kao što sam rekao, da taj posao radim već dugo godinama, to jeste tako. Bilo je predloga, još da kažem, te davne 2005. da lica prosto da bi bila autonomna u svom radu i da bi mogla da budu, da kažem, plaćene iz nekog fonda, znači da ne budete, vi ste na platnoj listi, tako je, vi ste na platnoj listi poslodavca i sad imate, kako da kažem, čekić i nakovanj, s jedne strane imate zakon i obavezu, odgovorni ste, znači svi mi imamo stručne ispite položene državne i to nastavlja u red odgovornih lica, isto odgovaram pred zakonom kao i poslodavac, na kraju ja sam jer njegovo lice, a s druge strane imate ovaj poslodavca koji vas plaća, koji nekad, sad, ti poslodavci nekad i nemaju razumevanja, da kažem, za neko 100% poštovanje zakona, pa pokušavaju negde nešto da, i onda normalno da vas gledaju drugačije, ali suštinski svi smo se mi opredelili za taj posao, ne mogu ja da kukam, jer sam sam se opredelio to da radim i da tražim izgovore zašto ga ne radim kvalitetno ili da kažem kriv mi je poslodavac. Dakle, to jesu problemi, nije rešen. Pa, rešenje ostaje, ali ste vi zaposleni dalje kod poslodavca, kažem, samo se eto ovim rešenjem zakona malo ta kompetencija povećava u smislu, ne znam, nije obrazovanosti neke i nekih obuka. Ja sad opet kažem, malo sam skeptičan prema tim nekim stvarima, vidjet ćemo kako će ići u praksi, opet kažem, neću a priori tvrditi da nešto ne valja. Svakako jeste unapređenje, ali bojim se da će u praksi, kako da vam kažem, ta lica za bezbednost nisu to najplaćeniji poslovi na svetu. Odgovorni su i pred zakonom i pred tim svojim kolegama, a vi treba da završite neke ozbiljne škole da biste radili to, ne znam koliko je to interes nekome da završi elektrotehniku, građevinu i da bude to lice za bezbednost, a vidjet ćemo, u praksi jeste to nažalost, tako da smo mi trošak, nas u suštini poslodavac gleda kao trošak, jer namećemo neke obaveze koje je zakonska rešenja traži. Hvala vam, pa evo sad vreme za ta završna vaša razmatranja i sad želim pre svega vas da pitam kojim amandmanima, pretpostavljam da ćete amandmanima pokušavati da utičete na poboljšanje ovog predloga kada počne rasprava u Skupštini, pa šta je to što vam se čini prioritetnim kada su u pitanju amandmani? Što se amandmana tiče, svakako ćemo amandmanski se odazvati na ovaj neku vrstu apela Saveza samostalnih sindikata koji predlaže da se uvedu koordinatori za bezbednost i zdravlje na radu na nacionalnom i na regionalnom nivou. Zatim ćemo amandmanom pokušati da utičemo, do duše to je već širenje teme, ali vezano za ovo slanje radnika na pregled i povećanu ulogu medicine rada, bez obzira na to sada što se ljudi mogu slati u bilo kakve druge ordinacije, ali mislim da one nisu dovoljno kvalifikovane da bi se bavile zdravljem ljudi. I pokušat ćemo da amandmanom i nekako regulišemo ovo da ovaj predloženi zakon ima odloženo dejstvo na 2 godine, jer iako ste vi, Nebojša, rekli da se primenjuje stari zakon, ali moramo to nekako i potvrditi da se umeđu vremenu primenjuje stari zakon i da nije sad da sve prestaje da važi dok se čeka te 2 godine. Evo, to bi ovako, ako bude još nešto, ne mogu sad sa sigurnošću da vam kažem, ali svakako, evo, to su te 3 stvari oko kojih ćemo raditi.
Rok za primjenu 2 godine. Da. Znači, ako vi odlučite kao poslodavac da ga implementirate za 1,5 godina, znači od dana donošenja dok ne prođe tih 1,5 godina, vi sprovodite stari zakon. Znači, ne može to sad kao puj pike ne važi, ono i kao donet je nova, a ja imam pore da 2 godine radim šta hoću. Ali da to bude jasno, jasno uključeno pa u zakon. Pa to pravnici se, znaju. Pa to pazite, ne vidi, pravnici što šta znaju, ali se mnogo toga izigrava. Jer kao što vam rekao, mi imamo problem što mi nismo, nažalost, pravna država. Generalno, kad reč o tom amandmanskom delu, ono što mislim da je važno i čemu ćemo se mi baviti u narednom periodu jeste da ćemo razgovarati sa predstavnicima i sindikata, ali i sa predstavnicima udruženja poslodavaca. Prosto želimo da imamo jedan balansiran pristup tom problemu i naravno da ćemo biti otvoreni za njihove predloge. Ne mogu da budem naročito optimističan da predlozi koje ćete nama dati, a koje ćemo i podneti u formi amandmana, da će oni zaista biti usvojeni, prosto znate u kakvoj političkoj kulturi živimo i da svaka vrsta predloga koja dolazi od strane opozicije nailazi na jednu vrstu anksiozne reakcije vlasti i da se to teško prihvata i još teže kasnije primenuje. Govorili smo naravno i o tome, o usklađivanju odredaba koji se tiču inspekcijskog nadzora sa odredbama, odnosno kriterijima koji postoje u dokumentima Međunarodne organizacije rada. Govorili smo o boljem, to jest potrebi detaljnijeg normiranja zaštite zdravlja ljudi koji rade od kuće, koji rade na daljinu, dakle to će sigurno biti deo nekog našeg amandmanskog delovanja, ali ono što mislim da je još važnije i čime se naša poslanička grupa do sada konkretno i bavila, pre svega sindikat Sloga, koji je takođe deo naše poslaničke grupe, jeste izrada predloga novog zakona o radu, kako bismo na sistemski način rešili brojna ona pitanja koji su u suštini glavni kamen spoticanja i glavni razlog zašto neke od ovde pomenutih dobrih rešenja ne mogu u praksi da zažive na najbolji mogući način. Čini mi se da smo svi ovde pomenuli pitanje radnih sporova, sporosti njihovog rešavanja, tromosti našeg pravosuđa i pravosudnog sistema po tom pitanju. To je jedno od ključnih tema tog novog predloga zakona. On je predat u skupštinsku proceduru odavno, ali opet se vraćamo na pitanje rada i funkcionisanja naših institucija, da o tom predlogu mi već 6 ili 7 meseci, koliko je on u skupštinskoj proceduri, ne možemo da razgovaramo i ne možemo kao poslanička grupa da dobijemo 3 minuta da obrazložimo zbog čega je važno da se usvoji novi zakon o radu. Da se nadovežem na to, mi smo isto tako prvog dana, kad smo poslali narodni poslanici u zelenom klubu, predali zahtev za formiranje anketnog odbora u vezi sa utvrđivanjem činjenica o pogibiji 8 rudara u rudniku Soko, baš zato što je to tako važno pitanje i eto, ni naš predlog, kao ni brojni drugi nije nikada stigao na dnevni red da u 3 minuta obrazložimo zašto mislimo da je to važno. Što se tiče amandmana, svakako pokušat ćemo da formulišemo što više amandmanova i s ovim stvarima koje sam spomenula. Kažem, dobra stvar je što je to novi zakon, pa možemo da ponudimo i neka nova rešenja. Svakako da ima smisla prihvatiti ove predloge sindikata. Ja sam već rekla da mislimo da je nekako nejasno zašto biste imali registar povreda rada, a ne registar profesionalnih bolesti, tako da ćemo pokušati da formulišemo dobre amandmane, dakle, kako bi to moglo, makar kao predlog, da skrenemo pažnju da bi to bilo potrebno i da nema smisla se to izbegne. I da možda, kad već ima ovih pitanja definisanja, nekih pojma za koja mislim da ne uključuju sve koje bi trebalo, dakle, da pokušamo na taj način da možda nekim definisanjem proširimo obuhvat ovog zakona i na te neke kategorije koje za sada nisu. Nažalost, nama u Skupštini amandmani prosto daju priliku da govorimo o nečemu što bi trebalo da govorimo po tim tačkama dnevnog reda koji nikada ne dolaze na dnevni red. Tako da se svi trudimo da prosto uradimo što više možemo, upravo da bismo skrenuli pažnju i da bismo predstavljali probleme građana o kojima se zapravo često ne raspravljamo.
Hvala. I pre nego što vam se zahvalim što ste danas učestvovali u ovoj debati, čujem da imamo neka pitanja ovde u publici, pa evo izvolite. Razlog zašto se to desilo, a to je to mentalno zdravlje, znate, i problem prevencije, o čemu ste malo pregovorili, gospođa je o tome govorila, nisam ništa čula u tom pravcu šta mi radimo i kako mi činimo tu taj preventivni rad, to je jedno. Moj predlog bi bio jedan, možda je malo, ne znam, čudan, obzirom da sam jako puno provela 4 decenije u zdravstvu i znam kako funkcioniše taj zdravstveni sistem i uopšte radnici u zdravstvu, pa bi ja predložila, ako može, da u vašim komisijama koje ste vi do sada imali, obavezno, pored lekara medicine rada, bude i lekar-psihijatar. Jer jako je važno mentalno zdravlje za svaki posao. Znači, to je nešto što nekako nam promiče, čini mi se, i nije onda neobično što se dešavaju stvarno ti letalni ishodi, koje je pitanje zašto su se sve desili, ne samo objektivno, zbog radnog ambijenta, to je već prepoznatljivo i to možemo nekako prevenirati, nego moramo i radnika apsolutno nekako da prođe tu obuku. Neko je pominjao malo pre inspektore koji imaju završenu školu, rekao se čini mi se za ovaj, to su neke škole od 180 bodova, ako se ne varam da je tako nešto rečeno, izvinite ako sam pogrešila. Znači, očigledno i njihove edukacije, tih inspektora rada, bi morale da imaju u svom procesu ili u svom programu obavezno program mentalnog zdravlja, da jednostavno znaju da li je radnik za nešto zbilja sposoban, da li je radnik stvarno, ne samo fizički zdrav. Jer pitanje mobinga, na primjer, ja nisam čula ni to, čula sam 1000 puta da radnici koji su mobingovani na radnom mestu dugo imaju sudske sporove i nikad ih ne završavaju. Upravo je uvažena koleginica koja je rekla, ovo sudstvo i pravosuđe ovde kod nas uopšte ne funkcioniše, onako kako bi to trebalo da funkcioniše. I radnici koji dobiju otkaz, pogotovo u zdravstvenim institucijama, godinama imaju sporove i niko se ne pita o tome šta oni posle toga i šta su doživeli i kako dalje preživljavaju taj svoj dalje životni i radni vek. Znači, ja predlažem da u tim komisijama, prilikom vaših amandmana koje ćete vi, pretpostavljam, nama predložiti, odnosno u Skupštini, da nekako ipak budu u tim komisijama koji bi vam dali konkretno stručne i precizne neke predloge. Znate, ovo je sve uopšteno. Ja kao laik čitam, pa nisam pravnik, pa mi to malo sve onako je nekako ne... Možda vama definisano, meni nije. Znači, prosto, eto, to je jedan od mojih predloga. Hvala lepo. Hvala vam. Ima još neko pitanje? Voli? Dobar dan. To je sad otvorene pitanje za sve paneliste iz nekog zapadnog konteksta. Sad vidimo... Čuje se, dobro. Super. Iz nekog zapadnog konteksta. Sad vidimo u Francuskoj velike proteste. U Njemačkoj je počeo sad u ponedljak veliki štrajk, što nikad nismo videli takav u Njemačkoj. I to je sad se promijenila slika između moć, između poslodavaca i zaposlenih. Zbog demografske promjene nema dovoljno radnika u nekim sektorima. I sad je moje pitanje koliko je to jedna šansa u Srbiji da zaposlenici sad vide, mi možemo sad više tražiti nego što smo prije tražili, zato što su poslodavci, zato što smo im bitni. Ili dolaze dovoljno ljudi iz takozvanog globalnog juga što prokrivaju taj nedostatak radnika, pošto su spremni da radi za dosta loše uslove, pa onda o te šanse nema ništa u Srbiji. To je sad moje pitanje. Pa evo ja ću da pokušam ovaj... Mi smo malo, da kažem, dotakli te teme, ali u Srbiji je trenutno u proceduri jedan set zakona
koji se svi tiču, pre svega, nažalost, radnog angažovanja. A vezano za vaše pitanje je se tiču dosta i angažovanja zaposlenih, jel, i stranih zemalja. I u suštini svi oni zakoni negde relaksiraju obaveze poslodavca za njihovo angažovanje. Kao što je ovde, znači tu sad pričamo o zakonu zapošljavanja stranaca, zakon o povećanim potrebama poslodavaca, ne znam, bit će tu i prakse i svačega, na kraju i ovaj zakon, ali šta je suština? Mislim da je Pavle o tome rekao, u Srbiju dolaze trenutno zaposleni, to jest radnici, iz zemalja koje, nažalost, imaju još niži nivo, da kažem, korpusa tih radnih i socijalnih prava od Srbije. I za njih je ovde, kad dođu na neke stvari u Srbiji, odnosno njihove matične zemlje, da kažem, ovde oporavak. Nažalost je tako. Srbija je nekad bila izvoznik radne snage, pa su naši radnici išli, vi možda ne znate, od Rusije i tako da, ako se nisu desili neki slučajevi, pa smo pregledali. Sad Srbija uvozi radnu snagu, samo u prošloj godini vam je legalno ušlo oko 30.000 radnika je dobilo radne dozvole. Većinom Kina, dosta toga iz Rusije i tako dalje, zbog ovog nesrećnog rata. Ali suštinski, za ono što je potrebno, da kažem, ta neka prosta radna snaga, oni će lako naći zamenu, da li je to Indija, Bangladeš, ne znam, Šri Lanka, kako god. Te ljude je nemoguće organizovati trenutno u Srbiji prema našim propisima. Znači, naš zakon o radu prepoznaje zaposlene kod poslodavca, znači mi sindikat organizujemo kod poslodavca, ne možemo da radimo pojedinačno sa ljudima, možemo, ali je pitanje onda njihovog zastupanja i pomoći veliki, znači ne možemo da im pružimo neku nadu. Dakle, tu će biti niz pitanja. Što se tiče ovoga što se širi Evropom, vi pretpostavljam znate mnogo bolje od nas, ja sam sticajem okolnosti, ne putujem mnogo, ali eto, bio sam nešto u Holandiji, Nemačkoj, pred kraj prošle godine i tamo je, recimo, u Holandiji bila ta inflacija 17%, oni ljudi koji će se ubiju, ne mu se snađu. Mi ovde u Srbiji smo navikli, nekako navikli. Neko nam je to rekao, da, dobro, živ si i ne treba ti ništa više. Dalje, ne bih, mislim, teško je porediti te zemlje koje su mnogo razvijene. Razvijena je ta uopšte njihova svest o pojedinačnom svom pravu. Znači, mi se ovde mnogo u Srbiji bavimo nekim kolektivnim pravima, a ne gledamo sami sebe i šta je nama kao i da nam je život taj jedan koji imamo. Shodno tome, nadamo se da će se pojaviti neka energija, nebitno ko je na vlasti. Znači, u suštini nas kao sindikat ne zanima uopšte ko mi i kada razgovaramo sa svima i pred svake izbore, mi kažemo neki korpus naših zahteva i to je ono što očekujemo. Kritikovat ćemo svaku vlast, u krajnjoj liniji sindikat nezavisnosti, jer do nekih 90. godina bio je deo neke, da kažemo, tog talasa koji je donosio neke promene, pa smo opet kritikovali posle te, evo, i uvažena naša Nataša je bila, da kažemo, od negde politički zna da smo uvek bili kritični prema svemu. Problem je taj što mi u Srbiji trenutno imamo, moramo to da priznamo svi, da kažemo situaciju da vam je bolje biti član neke jedne stranke, jer nego biti bilo šta drugo, jer vas ona i zapošljava i školuje i dajem uslove za život i problem je veliki u sindikalizmu što imamo neko mi sindikalac do tri, posle tri član partije, tako da je teško da idemo da razluči šta je kako i da li će ga neko vidjeti na nekom protestu ili neće. Mi, naravno, kao deo Evropske konfederacije sindikata i Međunarodne konfederacije sindikata i sindikat nezavisnosti, kolege savjesnog sindikata, pratimo sve što se dešava, primenjujemo dobre prakse, s kolegama razmenjujemo sve, da kažemo, neka saznanja, neke stvari koje nam mogu pomoći, ali suštinski teško je vreme u Srbiji trenutno možda i za demokratiju, pa i za sindikate specijalno, ali videć, preživet ćemo svakako i opet se vraća ono što sam rekao, moramo da verujemo, ako ne verujemo, nećemo ništa uraditi, ali eto nam 1. maja nekoga je pomenuo ovde, sindikat nezavisno prošle godine organizovao opasuljivanje, simbolično, ne znamo da li se narod opasuljio ili nije, ali vidjet ćemo ove godine kako će biti, da li im je bolje roštiti tamo po nekim, da kažemo, avalama ili je bolje da dođu da kažu ja imam problem, mala mi je plata ili što je rekla uvažena doktorka, dolazim na posao opterećen raznim problemima pa onda ne mogu da radim pa trpim neko zlostavljanje na radu pa treba da ga dokazujem 6 meseci po važećem zakonu pa je to vrlo teško dokazivo pa nam radni sporovi traju kao što je rekao
Pavle po 6 ili 10 godina, pa mi kao sindikat 4 puta pokrećemo inicijativu da se formiraju sudovi rada koji bi se specijalizovano bavili, kako bismo ubrzali sve, kako bismo imali neke kazne za neke prekršaje. Vidjet ćemo, kažem, to je, mnogo je složeno sve, nećemo odustati, ali eto, koristit ćemo i te, da kažem, primere dobre prakse iz Evrope. Hvala vam. Sanda, vi ste hteli. Evo, ja sam htjela samo par rečenica kao odgovor gospodinu koji je pitao da li bi mogla da dođe do prelivanja i mojoj uvaženoj profesorki Dobrota. Ono što sam htjela da kažem jeste da kod nas u Srbiji postoji jedna atmosfera straha koja vlada na poslu. Bilo da se radi o velikim takozvanim državnim firmama, bilo da se radi o privatnim firmama. Ljudi su frustrirani, uplašeni da će dobiti otkaz ako nešto zucnu, napeti su jer su svesni toga da mogu vrlo lako da budu zamenjeni nekim drugim radnicima, bilo da su strani ili su iz domaće sredine, a posao nije lako naći. Šta se tiče prisustva psihijatra, psihijatar svakako mora da ima svoju ulogu, odnosno psihijatri treba da imaju svoju ulogu i kod ovih u radnim organizacijama, bez neke želje da se društvo psihijatrizuje, ali ja moram da podelim nešto što smo mi, dok sam ja još živjela u Zagrebu i radila u Institutu za mentalno zdravlje, radili, mi smo držali u velikim firmama, jer tad nije bilo privatnih firmi. Konkretno ja sam bila zadužena za Jankomir, to je bila fabrika velika, gigant. Držali smo takozvane Balint grupe, koje nisu klasične analitičke grupe, ali smo pravili mešovite grupe ljudi iz menadžmenta i radnika, koji su pričali o svojim problemima, o svojim nadanjima, o svojim strahovima u okviru posla i možda šire, i to je bilo jako dobro. Međutim, danas sve košta i danas je zdravstvena zaštita također zakazala i naročito posle korone vrlo elegantno je državno zdravstvo prebačeno u ruke privatnika, a privatnici da bi bilo šta radili traže pare i to sve poskupljuje. Kažem, nije mi cilj da psihijatrizujem društvo, ali samo kažem ono što ja vidim. To je jedna stvar. Druga, hoće li doći do prelivanja? Pa ja očekujem da bi prelivanje iz Nemačke i Francuske moglo negde da ohrabri i ljude ovde u Srbiji da su uprkos svim nedostacima koje naše društvo ima, ta neka pobuna je jedina koja može da promeni određene stvari u smislu, ne u smislu zakona, nego u smislu njihovog provođenja i promene atmosfere u društvu. Hvala vam. Evo, izvolite, kratko pa tamo. Samo kratko, možda predlog u vezi i s ovim pitanjem i za fondaciju, za neko od budućih debata, nam treba razgovor i o zakonu o štrajku. Dobro, evo, Natašu, ovde sad imate zakon o radu, zakon o štrajku. Ni ovaj zakon o kome smo danas govorili nije usvojen. Evo, izvolite te. Da, hvala. Prvo, hvala svima zaista na učešću i na jako dobrim komentarima. Mi ćemo sa svoje strane, na raspolaganju sa svim zaista poslanicima, koliko im treba neka vrsta pomoći oko formulisanja amandmana. Ali ono što sam htela da kažem na kraju, pominjali smo zakon o radu i mislim da je strašno važno da stalno ponavljamo ono što smo više puta rekli na različitim skupovima. Protiv smo fragmentacije radnog zakonodavstva i zakona o radu i stvaranja stalno novih oblika radnog angažmana koji ne potpada pod radni odnos. Pod radni odnos, to je suštinsko pitanje. I strepimo
od ponovnih najava da zakon o sezonskim poslovima počinje da se priprema i da će biti proširen sa poljoprivrede i na neke druge oblasti. Zbog toga što znamo po nekoj logici i iskustvu da će doći do smanjene radnopravne zaštite. Smanjena radnopravna zaštita znači takođe i smanjenu zaštitu u oblasti zdravlja i bezbednosti na radu, jer ne može da bude drugačije. Prosto kvalitet radnog angažmana sobom nosi i ovo. I bili su neki od vas na prošlonedeljnoj našoj raspravi o nacrtu zakona o strancima i zapošljavanju stranaca i tamo smo to ponovili, ali mislimo da je važno da se ti glasovi što češće čuju i da budemo što glasniji u tome, da tražimo što pre izmenu, odnosno novi zakon o radu. On je ponovo odložen, akcioni plan za poglavlje 19 je sa svim rokovima već prevaziđen, ali mislim da na tome treba da insistiramo. I sad moram malo dovesti po znak pitanja ovaj podatak koji ste podelili sa nama, ja verujem da je on tačan, ubeđena sam da jeste, da 86% povreda na radu su zaposleni odgovorni, ali to je od ovih prijavljenih. A šta se dešava sa neprijavljenima, šta se dešava tamo gde radnici rade na crno, šta se dešava na kraju krajeva na ovim sezonskim poslovima, odnosno pojednostavljenom radnom angažmanu u poljoprivredi, kažu da je 60.000 ljudi od 2019. godine registrovano preko aplikacije, jel? Oni imaju pravo da budu obavešteni o zaštiti zdravlja i bezbednosti na rade, u kojoj meri je zaštita zaista obezbeđena. Na kraju krajeva jedno pitanje vrlo praktično za inspekciju rada, da li je inspekcija rada obišla, na primer, neke od tih poljoprivrednih gradilišta, kako ovaj zakon između ostalog uvodi još jedan pojam sad pored gradilišta, te poljoprivrednike da vidi na koji način su obezbeđeni uslovi za zdrav i bezbedan rad. To je, mislim, takođe važno pitanje. Na kraju krajeva podstaknimo inspekciju da više radi. E sad, kad govorimo o inspekciji, onda moramo da kažemo i tu činjenicu da su oni zaista zabranom zapošljavanja i smanjenom angažmanom u državnoj administraciji u priličnoj meri osakaćeni, da nemaju dovoljno kapaciteta, da nema dovoljno inspektora, da je potrebno stalno ih obučavati i unapređivati njihove kapacitete. Nemoj mi takođe pred tim zatvarati oči, to je jedna stvar na kojoj moramo insistirati kao civilno društvo, kao donosioci odluka, kao učesnici u političkom procesu, jer to je suštinski jedno važno pitanje. I ono što bih htela samo na kraju još da... Inspekcija nema samo kaznenu funkciju, ona ima i edukativnu. I to je nešto na čemu smo insistirali kad se govorilo o reformi inspekcija, inspekcijskog sistema, ali da bi to mogla da radi, mora da ih bude više, jer inače se svodi samo na kaznenu zapravo politiku. I na kraju, još samo ono da kažemo, to sam htela u stvari da bude poruka kad sam rekla da dovodim u pitanje ovaj podatak od 86% onih povreda gde su radnici, odnosno zaposleni, odgovorni. Naš je zadatak da uvek budemo na strani onih koji su slabija strana. Bez obzira što možemo razumeti sve izazove i probleme kojima su izloženi i poslodavci, a možemo znati da ih nije malo, ali naš je zadatak da budemo uvek na strani onih koji su slabija strana, slabija karika u sistemu. Hvala vam što ste učestvovali u današnjem debatu. Evo, Nataša se zahvalila, hvala i sa moje strane. I hvala timu Centra za demokratiju koji je zaista ove nedelje bio fenomenalan sa svim događajima koje smo imali.